Dobro večer, Ćirilica. Premijer Srbije Aleksandar Vučić u malo neobičajenom kontekstu u kome je ceo život odrastao sa roditeljima. Izbjegavao si da privatno nastupaš u javnosti. Roditelji tvoji su sad prvi put na televiziji. Nisu prvi put, ali prvi put od kada smo prvi put u posljednjih 7, 8, 10 godina. I mislim da je to normalno. Pokušavaš da sačuvaš sve vreme, sve oko sebe, da ne prolaze kroz ono kroz što ti moraš da prođeš, a onda vidiš da kada neko vidi da si vezan za porodicu, da onda još više kidišu, još snažnije napadaju i onda sam zamolio njih da prosto dođu, da mi ljudi u Srbiji vide majku i oca, pa neka sami procene. Neka vide u ostalom da sam ja malo lošiji od njih, a nimalo bolje, tako da ako ništa drugo, mislim da njima mogu da se hvalim i da budem ponosan na njih, tako da i srećan što su me odgajile za sve drugo. Šta da im radim? Izgleda da proizvod nije baš tako dobar ispao. Gospođa Angelina, kako biste opisali sina kao majka i kao novinarka? Pa sad, kao majka mogu da kažem sve najlepše, jer majka u svom detetu misli sve naj. Prema tome, to je tako. A kao novinarka možda i kritički, ko zna? Pa sad, nije baš to ovako. A kao novinar to ne bih radila. Ja sam u penziji. Pa onda nije na mestu da to radim. Nego samo kao majka. Kada ste se osjetili ovako da ste ponosni na sina? Od kad sam ga rodila. I jednog i drugog. Ja sam uvek ponosna na svoje sinove. Uvek. Malo više na onog drugog. Ne. Znači, majka je slabija više na Andreja. Ne, brat i ja imamo nas dvojica kad god je, pošto se svi zajedno retko viđamo. Brat i ja se viđamo stalno i veza između nas je kao da smo jedno jajčani blizanci, iako je razlika 2 godine i mjesec dana između nas dvojice. Sa njima se ređe viđamo. Otac ponekad isvrati do posla, majku baš retko viđamo i uvijek kuka, maltretira me kad ćeš da dođeš i tako dalje. I onda skoro pa nikad ne dođemo, ali sad kad su praznici, onda se uvijek vidimo. I to je naša, onako, više šala nego svađa svaki put. Kad joj se Andrej javi, onda on nju pita, a kako ti je sin, misleći na mene, a ja kad se javim uvijek je pitam, a kako ti je sin kojeg više voliš i tako, onda ona viče i na jednog i na drugog, tako da to je onako, valjda, ostalo od malih nogu kad smo se mi oko Eurokrema prepirali ko će više da dobije kašiku. I bila je ona Kinder Lada u to vreme, pa smo obojica volili ono belo ili ne znam već šta, pa smo uvek mislili da je ona dala jednom više tog beloga. A uvek se činilo svakome da je više kod ovog drugog. Tako da, to je tada. Pročitao sam negde da vam je otac davao neku paštetu francusku u nekom crevu i da je majka utvrdila da je to istekao rok trajanja i da umalo se niste otrova. Za razliku od majke koja nas je pazila, i ovako, on je bio strog. Ovako niko to ne bi rekao, gospodin čovjek, ali je bio izrazito strog i nismo odrastali u svili i kad Ifi i kad... Bilo neka... Ljudi se sjećaju na francuska pašteta u crevu. I sad jedan put se desilo, i to je uvek bio njoj zamerio, jedan put se desilo u životu da ona nije ostavila ručak kada je on došao u 3:30 popodne i sad nervozan što ga ručak nije čekao. Nama dvojici da jedemo, mi se iz škole vratili. Nemam pojma, deca, ja 10, on 8 godina ili nešto. I stavlja tu paštetu. Mi jedemo, ono, ljudi, stvarno osjeća se na kilometar, kako vam kažem, ne možete da dišete, ne da jedete. I on se vraća i sam, šta je što ne jedete? Pa ne možemo da jedemo. On uzme, kao da on proba. Uzme, jede na silu, ništa joj ne fali, divna pašteta. I od tada je ostao izraz divna pašteta. U tom trenutku ulazi majka unutra On je opet otišao negdje u dnevnu sobu i sad, deco, sad mi moramo da pojedemo. Nas je učio da uvijek da u tanjiru ne sme ništa da ostane, mi smo naučeni da pojedemo sve. I sad, majka ušla unutra, kaže, šta je, deco, ovo ne može da se jede, bre, pogledaj ovo, na šta ovo liči. Ona uzme, pogleda, otprilike 2 godine isteko rok trajanja, što ono stoji otvoreno. Jeste, ko zna koliko je isteko rok trajanja. Da li on ovo izmislio ili se stvarno desio? Nije izmislio. Nešto je izašlo i sećam. Ja verujem sve moje dece, ali ja s toga ne sećam. Apsolutno ne. Ne seća se ni Andrej je slomio ruku, on mu je rekao, ma nije ti ništa. I onda otišao kod lekara, pa su ustanovili, stavili mu gips odavde do ovde. Ništa ti nije, nemoj da plačeš, nemoj da kukaš. Anđelko, ste brinuli za njih kad su oni bili navijači? Evo, Aleksandar je otišao, jedan put je 14 godina negdje otišao na utakmicu u Zagreb, rekao da ide, da izađe, da se igra oko zgrade i u Zagrebu tamo učestvovao u nekoj tuči sa navijačima. Bilo je toga dosta, gospodine Mariću. Naime, to kad iz Beograda već su bili odrasli, međutim, on je voleo i zaista je voleo da ide u Bugojno. Tamo je bila moja mati. Preko zime bivala je ona kod nas, a preko leta. Ali najgore je što su njih dvojica znali da zapucaju iz Bugojna u Split kad igra Zvezda, a ona ne zna i naravno vrate se. Oni kao otišli su u Bugojna, a oni produže za Split. Ona kad bi to saznala, ona bi presvisla. Znaš, dalje, bilo je dosta toga, a na tu utakmicu u Zagreb također znao sam kad su išli, ali to je ono već počelo previranje i tako dalje. A to su već ona dramatična vremena, tuče navijača, međunacionalni sukob. Mislim da je ona posljednja utakmica Aleksandre Zvezda Dinamo u Zagrebu. Bio sam i tad, je to. Na više utakmica si ti išao. Išli smo mi i skupa, i u Osijek i tako dalje, ali... To je bilo sve u nekoj meri. A išao si na tu famoznu utakmicu u Bari kad je Zvezda postala prvak Evrope? Jesam, naravno. A je li brat išao ili... Nije on išao, on je ostao ovdje, ja mislim. Nije on išao. Nije on nikada bio, nikada on nije... Nije on bio vatren navijač kao... Ne, ne, ja sam bio mnogo gori od njega. On je uvijek bio mirniji i finiji. On te to trenirao. U tim vremenima. Ja sam njemu napravio problem, ja sam ocu napravio problem, pošto sam valjda bio prvi i to je... On je uvijek imao, pošto su mu ustaše ubile oca, pa nikad ga nije ni upoznao, jer je bio u stomaku majčinom koji su proterali za Srbiju. I onda se on rodio, mislim, u selu Crkvenac, kod između Despotovca i Svilajnca, dakle. Ali uvijek imao neku vrstu... Mi o tome neretko razgovaramo. Uvijek imao neku vrstu tog kompleksa prema Hrvatima i znam kad odem u Bugojnu da se uvijek pomalo, ne mogu da kažem plašio, ali zazirao i govorio budi oprezan, budi ovako, budi onako. Onda ja se sjećam, negdje sam imao 17 godina, maloletan još, i neko je Andreja dirao tamo u gradu, u centru grada, i onda sam se ja potukao i onda sam stavili lisice na ruke i sad je to za Bugojno velika stvar. Ko uhapsila vas milicija? Da, da. Došao je čovjek iz Udin, mislim da mu ime iz Udin, kapetan iz Karadžaba, to su Karadže se zove selo, jeste. Iz Udin kapetan iz Karadža stavio lisice na ruke i sad vodi nas kroz grad. Ja vidim svima teško, svima neprijatno, mene baš briga bio u to vreme, onako pomalo blesav. I... Vratio se kući i sad kako ću ja to njima da kažem šta je bilo. Pustio nas je taj čovjek jer je shvatio da može da ispadne. Ovaj dečko je bio... I nije to bilo na nekoj nacionalnoj osnovi, pomalo prikriveno da kažem. Svi smo se tad pravili kao da svi vole mnogo veliku Jugoslaviju i ne znam šta sve. I kako da ja to njima saopštim, kako da ja to njima kažem. Nekako sam to pregrmeo, tako da posle toga više nisam ništa ni pitao. Radio sam šta sam hteo. Raspušten bio potpuno. Porodica Vučić je bio ugledna u Bugojnu. Vaš deda, tvoj pradeda je imao trkače konje, imali ste neke automobile. To su bili čuveni trgovci pre izbijanja Drugog sveta. To je moj otac. To je njegov otac bio? To je moj otac bio, Aleksandrov deda. Da. Tada u Bugojnu U jednom momentu bila su 3 kamiona, od toga su bila 2 njegova i neki Hrvati, Zerić, su imali drugi. Treći. Posle tog čepela, osto je MAN prodao, bavio se trgovinom, volio je da ide u Laktaše, Miletove, tamo je nabavljao žito i onda stokirao i na proleće prodavao, a uz to održavao je one puteve, pošta je održavala puteve makadamske, mislim sve do Splita. Tako da je i to služilo uz, ali je bio viđen, ugledan i zato je među prvih 11 već početkom. A postoji neka priča da su vaš otac i deda u jednom času seli na konje i krenuli u Rusiju. I dokle su stigli? Nažalost, tamo retko ostanu, jeste samo otac, jer i on svog oca je slabo upamtio, jer je to na vjetrometini, ali jeste on. Kad je došlo, bez obzira što je u Rusiji bio Sovjetski savez, Staljin, kad se primata 41. on je konja i na konja one bisege, u bisege pare i krenuo i došao do Donjeg Vakufa i onda sa tastom svojim zapije i onda se vrati. I zaboravio kud je krenuo. A krenuo je za Rusiju. To su kod što bata, tako mi oca zovu. Kod nas se tamo razlikovalo, postojale su 2 stvari po kojima ste razlikovali u to vreme i nacionalnu pripadnost po tome ko koga voli. Hrvati su uglavnom bili zapadno orijentisani, to Srba što je bilo, bilo ih je malo u Bugojnu, svega 19%. Oni su svi bili za Rusiju, a Bošnjaci i muslimani su najvećim delom bili za Tita i Jugoslaviju. Dakle, i to se, čak i pre rata je to moglo jasno da se vidi. I to je kod mene u porodici, dok su otac, brat pa i sin onako izrazito proruski orijentisani, majka koja je iz Bačke, ona je... Austro-ugarski. Ne, sad, to su naše porodične što bi otac dobacio austro-ugarski i ja sam valjda negdje između ili sad bi ona rekla možda bliže njoj nisam. I u porodici se delite na patriote, nacionaliste i ove mondijaliste za... Mi svi mislimo da smo rodoljubi, samo što svako ima, mislimo da uzmemo ono što je najbolje od svih. A ćerka uči rusku školu i govori koliko jezika? Govore ruski i engleski mnogo bolje nego ja. Uči nemački i mislim da će to perfektno da govori. Ona je sušta suprotnost mom ocu, bratu i sinu. Dakle, tako da to je onako... Danas smo vidjeli jednu fotografiju gdje je ona sa babom potpuno preslikana. Je to autentično? Gledali smo potpuno isto. Moguće. Što da ne? Možda i jeste. U stvari, ona je mnogo lepša od mene. Mnogo lepša. Ja sam već i ostarila i ne vidi se to sad baš najbolje. Ali prijatno. Svakome kad kaže da mu unuče na njega. U svakom slučaju prija. Majka inače bila nekada... Zato je otac jurio, zamislite, njega došao drvo iz Bosne, kog će da savata u Beogradu. Našao nju koja je bila jedna od lepotica Bečejske gimnazije iz Vojvodine, koja je onako i bila je vrednija od njega, ali on je bio veći mangup, tako da... Anđelko, gdje ste vi radili? Jeste radili u Narodnoj banci i u nekoliko firmi kao ekonomist? Moram reći, ja sam imao sreću. Radio sam u dobrim, možda i najboljim firmama tada. To je bio prvo Turistički savez Jugoslavije i tu sam gotovo jedno punoleće odradio i bilo mi je dobro, odlično. Uostalom bio i mlad. Potom u Privrednoj komori Jugoslavije i 1989. sam prešao u Narodnu banku Jugoslavije, završio u Narodnoj banci Srbije. Imao sam dobar posao, dobru platu i ne žalim se i ponovo kad bi bilo vratio bi se. Imali ste lepu platu, lepu penziju kao i gospođa. Međutim, došao na vas vaš sin i uzeo vam i smanjio penzije. prve žrtve tih penzija... Mariću, kud nisi pao ovde kad si prolazio malo? Prve žrtve ovih penzionih mera, stezanja kaiša, bili ste vas dvoje izgleda. Čujte, ja koliko bavio sam čitav život finansijama, u Narodnoj banci vodio sam radnu zajednicu i tada, što kažu, svi spiskovi i stanovi bili su u mojim rukama. Ali finansija sam znao i uvek sam znao šta je prosječna plata Jugoslavije, koliko je veća slovenačka, koliko hrvatska. Srbija je bila na proseku, ali sam znao isto kako se punili fondovi. I često, recimo danas mi sa PIO fondom, koliko negdje sad smo možda na 39 da ide iz budžeta ili 38, Aleksandre, ispravi me. 37,9, 38%. A bilo je to u vreme, bilo je to da je išlo i preko 55% iz budžeta, a 45% svega iz... Dakle, sad je ipak pomak, što znači ne može, a to bi bilo raubovanje i znači nestanak praktično penzija. Tako da se to moralo učiniti. Istina, moja penzija nije mala. Sad je smanjena, polovina je negdje 40, znači negdje iziđe 81.000. Ovako smanjena, ali do duše i najviše je smanjena. A najmanje je povećana ovim povratom. Najviše sam svojim roditeljima uzeo. I da vam kažem, oboje imaju... Jesu prigovorili oni? Ne, bata zna, otac zna. Kakva je bila realna situacija? Pa slušajte, postavlja se tu pitanje uvijek. Danas sam razgovarao sa penzionerima u kojima apsolutno najveće poverenje, zato što oni znaju šta je država. I oni ovo dobro objasnimo da je to suviše stručno, prosto obični ljudi ne mogu da razumeju. Ljudi moraju da znaju, kada govore, mi smo nešto zaradili, tačno je, penzioneri su zaradili, ali je neko nešto oteo u međuvremenu i to nije funkcionisalo kao fond. I potrošeni su ti penzioni fondovi. To ne postoje, zaboravite. Ono čime se penzije finansiraju, to je ono što čime zaposleni finansiraju svoje penzije, dakle onoliko koliko imamo zaposlenih iz poreza i doprinosa koliko možemo. I pre 4 godine, nemojte da smetnete suma, da smo mi svega 43% imali iz penzionog fonda. 57% smo dodavali iz budžeta. To je potpuno nezdravo, to je bolesno, to je na ivici propasti, gotovo dotle da penzije nemate da isplatite. Samo što to niko narodu nije hteo iskreno da kaže. I kada sam to vidio, onda sam znao da moramo da preuzmemo i preduzmemo teške i ozbiljne reforme. I danas smo uspeli da izlečimo do te mere da smo na ivici da svega 30, svega. I to je mnogo. Biće dobro kad budemo 25% isplaćivali iz budžeta. Da 37% isplaćujemo iz budžeta, a 63% isplaćujemo iz penzijonog fonda. Penzioni fond nam se brže i bolje puni od poreza i doprinosa zato što imamo više zaposlenih ljudi. To je zdraviji model, to je zdravija ekonomija. To je ono što smo mogli i morali. Ja sam ovim pokazao, jer sam znao da njih dvoje su oboje radili ceo život, oboje su visoko obrazovani, završili su ekonomski fakultet. Znao sam da ću i njih da pogodim. I on se jednom onako... Brecno, ja sam mu rekao, ako imaš bolje rešenje, ti se razumeš, pogledaj pa dođi pa mi kaži. I stvarno je bio korektan i rekao je, ne, majka bi prihvatila šta bilo, majka što ona reče, voli svoju decu, tako da njoj... Ali bilo je ranije situacija tokom ovih poslednjih decenija da su penzije kasnile po nekoliko meseci i da... Penzije ne smiju da kasne ni dan i neće da kasne i penzije će biti samo veće, kao i plate. Ali to zato što smo uspjeli da postavimo stvari na normalne, na zdrave noge, na zdrave temelje. I ja to govorim sa punom sigurnošću, ne zato što bih se nekome dodvoravao. Mi smo razmišljali pre 5 i 6 dana da isplatimo jednokratno plaćanje. Ranije, kad su neki izbori, uvek se isplate i plate i penzije. Ja sam rekao vladi, nemojte to, čekajte, razgovarat ćemo o tome kada prođu izbori. Hoću kada prođu izbori jer neću da kupimo ni jedan glas. Da dobijemo glasova onoliko koliko smo zaslužili, a ne onoliko koliko bi neko kupovao, kao što su svi u ranijem periodu radili. To hoću da se promeni i to se promenilo. Srbija postala ozbiljna država, zna se šta se očekuje, zna se šta možemo, a zna se šta nikada nećemo. Neću da podmićujem nikoga, neću da kupujemo nikoga, već da imamo zdravu ekonomiju, normalnu ekonomiju i da penzioneri mogu da računaju na boljitak u budućnosti. Kao i radnici. Kako reagujete kad u novinama pročitate razne napade i na Aleksandra i na mlađeg sina Andreja. Ne zna se koji su otrovni. To je teško jako i čoveku nije svejedno. Međutim, postoji jedna druga strana, to je kad ostanete sami sa sobom, znate da to nije istina, savest vam je čista i, kako se to kaže u narodu, mirno spavate. A u komšnice zovu, jesi pročitala ovo, je li si... Da, takvih... Ima kod nas u našem mentalitetu da, bez obzira što su i prijatelji i komšije, oni uživaju da se tako nešto pojave. To je nešto kod nas. Pa ima i jednih i drugih. Da nešto lepo izađe, nikoga ne bi javio. Pa ima i tih. Ima. Imamo prijatelje. Tomarić od sebe polazi. Uvijek javlja samo grozne vesti. Nikad ništa dobro nikome nije javio u Srbiji. Imamo prijatelja, zaista dobrih i rođaka i prijatelja i tako ima. Ali ima naravno i ovih drugih i sve to. I to je jako teško. A što vas je najgore pogodilo kad ste pročitali? Marić, ona se najviše sekira. Kada samo mi decu... I samo plače po celu. Samo decu mi dedira. Plače kad pročita nešto ružno. Meni teško više da se javim, da budem iskren. Da, jer mi je rekao pre... Kad izađe nešto grozno, ti joj se javiš da kažeš... Ne, ja sam joj samo rekao, samo da te ne čujem više, da plačeš ko Boga, te molim, pusti sitnica. Jer evo meni počinje vrti glas. Ja samo kažem pala muva na medveda i to je to. Ona si rodila sina medveda, tako da ne sekiraj se, to su za mene sitnice. Samo neko oni udaraju. Ali kad je čovjek na vlasti, kad je na takvom položaju, kako si ti, ljudi traže, izmišljaju svakojake stvari. I tu nema... Ali obično polaze od sebe. Ali ne znam gde ih izmisle. Ali nema granice. Gde se sete toga? Znaš, sam pročitao si u novinama, pisao je da ti otac nije otac. Dobro, ja sam zato doveo oca i majku, pa neka ljudi sami procene. Neke ljudi sami procene. Pa su pravi neke slike. Napisali su da mi je otac neki, ne znam ni sam, neki Albanac, ne znam kako mu je ime. To mi je otac, a nije mi otac Bate ili Anđelko, kako mu je pravo ime. Na to se nasmijete i onda vidite kad neki to počnu da ponavljaju po 100.000 puta i kad im to ostane i postane jedini argument. Kad im argumenti postanu... To je kao što me jedan od onih koji je to bezbroj puta ponavljao na Twitteru, danas me ugostio, pa sad pita me on, pa to oko vašeg brata. Ja ga pitam, pa kaži mi to oko mog brata. Aj, kažite mi konačno šta je uradio. Aj, kažite konačno šta je uradio, šta je skrivio. Pošto ovaj jedan priča, to će mi reći u duelu, a zna da do duela neće doći, pošto će da budu poraženi dramatično, 6-7%, ne znam da li će da imaju i tako dalje. Dakle, pa će tad da kažu, pošto ne znam šta bi... Vidimo se u drugom krugu, tu ćemo ove prave argumente. Neki će da... Ajde, da ne govorimo o tim krugovima, znate šta o krugovima mislim njihovim, nije ni važno u krajnjoj liniji. Dakle, nešto drugo je tu važno. Kad god ih pitate nešto konkretno, kažu, ne znaju šta da vam kažu. Izmišljaju koje kakve gluposti. Pričali su o tome da je postao vlasnik restorana u kojem mislim da li je jednom ili nijednom bio u svom životu. Pričali su sve drugo. Ne znaju šta da kažu. Čovjek živi u svom stanu koji je kupio na kredit pred 13-14 godina i dalje isplaćuje taj kredit. A Švajcarci još. I to je dalje uzeo kredit u švajcarskim francima, a brat je takav zlikovac da neće da mu omogući da mu to bude mnogo lakše i tako dalje. Čekaj, i tvoj brat je jedan od žrtava Švajcara. Moj brat je uzeo kredit u Švajcarsku. Sve što gledate zašto se ljudi bune. Sve su to ljudi u moje porodici žrtve. Ja još nikome od njih nisam pomogao. Svojimaš i mogao nešto da sredi. Ali vidite, njima to nikad nije palo na pamet ni da mi kažu, a kamoli da mi nešto traže. Nikada im to nije palo na pamet, zato što oni znaju da kad vodiš vladu, meni je Bata jedan put rekao, kaže, znaš sine, sad brinem sve tvoje brige i kad kiša pada brinem da li će negde reka da se izlije jer znam da se ti sekiraš zbog toga. Gledam za ovo ili za ono. Tako je za brata. Ja više mogu da garantujem za njega nego za bilo koga drugog, dakle, jednako kao za sebe ili i više nego za sebe. Ne, odmah, čim si ti došao na vas, počela je priča sa tvojim bratom. Od te firme, Zoran Živković je to prvi... Ne, počela je priča otkad je jedna strana služba. Moj brat je pogrešio u jednoj stvari. I sad ću da vas podsjetim na tu jednu, jedinu njegovu izjavu u životu. Nikada nije hteo da bude u javnosti. Kada su ga brutalno pretukli, možete da mislite kako je, ajde, Bata je muškarac, pa mi smo na to naučili, ali kako je majci bilo da gleda kako ga prebijaju, oni tamo i to vide da se ne brani, jure ga pa ga prebijaju, bijaju ga od batina i ni to nije bilo dovoljno. Tada kreće kriminalizacija Andreja zbog čega. Vrlo interesantno, to snima samo jedna buduća televizija. Slučajno je to snimila američka televizija N1 i naravno svima nama je to bilo teško da gledamo. Ajde, bolje da sad ne govorimo o emocijama, njoj svakako najteže i njegovoj ćerkici Anastasiji svakako. E sad, šta se tu dogodilo? Sutradan su oni rekli svi, ako brat Aleksandra Vučića se bude žalio ombudsmanu ili ovome šefu Evropske komisije u Beogradu, da će oni da ga saslušaju, da će da mu pomognu i tako dalje. I onda je Andrej sastavio nekih 6-7 rečenica i rekao, baš me briga i za Evropsku uniju, baš me briga i za ombudsmana, neću nikada njima da se obraćam, ja verujem u svoju državu, volim svog brata i doviđenja. Kako je rekao to? Da ga ne zanimaju ni Devenport, ni Saša Janković. Od tog dana, sećate se, to je jedino njegovo obraćanje koje je imao ikada, da ima bilo kakve veze sa politikom. Dakle, od tog dana je krenula brutalna kampanja kriminalizacije njegove i izmišljanja svakojakih ludosti i gluposti na sve moguće načine. I to su radili onako bez pardona, znajući koliko sam vezan za njega, želeći mene da povrede svakoga dana, jer im nije on meta nego ja. Na kraju krajeva, ne razmišljajući o tome šta rade i njegovom detetu ili celoj porodici i svima drugima, jer to na kraju krajeva nije ni važno. U svakom slučaju, danas, večera sam pitao tog. 5 puta ga pitam, kaži mi čoveče, konačno šta imaš to da mi kažeš protiv? I pa ne znam ja, ali 3 možda bude 50 njih. Ja te pitam šta imaš konkretno mi kažeš. I nema šta da mi kaže. Naravno da nema šta da mi kaže. I nemaju šta da izgovore. Zato što je problem u tome što njihov problem sa nama je što znaju po prvi put da postoje ljudi koji ih se ne plaše. Niti se plašimo stranaca, niti se plašimo njih koji prete nasiljem, niti bilo šta drugo. I zato sam im bezbroj puta poručio, to što pretite nasiljem, to što me nazivate Čaušeskom i ljudima govorite, on je zaslužio da bude streljan, ali ja ću da ga zaštitim. Ali u stvari streljajte ga, ljudi, ako stignete. Dakle, on je ovakav i onakav, pa ćemo makedonski scenariju, pa ćemo da lupamo šamare i šamarčine, pa ćemo i od ovog polupismenog sad što je glumio da nije političar i tako dalje, vidim da i oni prete večeras i tako dalje. Ej, ljudi, imam pitanje za vas. Jel umete vi nešto drugo da kažete sem da nekoga maltretirate, bijete, šamarate, ubijate ili nešto slično? A ja vam kažem, to vam niko neće dozvoliti. Nikada se više to u Srbiji neće ponoviti. Nasilje ne može da prođe. Hoćemo mir i stabilnost. Hoćemo se takmičimo u autoputevima, a ne u šamarima. Hoćemo se takmičimo u fabrikama koje ćemo da napravimo, a niste napravili ni jednu, samo ste ih rasprodali i preprodali, a ne da se takmičimo uvredama. I koju sam to uvredu Mariću izneo na račun bilo koga od njih? Nijednu tokom cele kampanje. Ponosan sam i srećan što i svoje roditelje mogu da pogledam u lice i tebe i svakog građanina u Srbiji. Što sam vodio čistu, da čistija ne može da bude kampanja. Za razliku od njih koji su vodili prljavu, da prljaviju ne možete ni da zamislite. Nemoguće je zamisliti prljaviju kampanju. Do sve toga da su unapred pripremili prigovore za nedelju gde će da kažu da je nešto neregularno jer znaju da gube. Jer znaju njih 10 sa sve nevažećim listićima da će da imaju manje glasova od samo jednog kandidata kojeg su tako prokazali i koji tako napadaju svakog bogovetnog dana. I džabe im je. A ti kad kažeš 10 na jednoga, oni se nadjete. Je to stvarno 10 na jednoga? Pa 10 na jednoga. Ili 9 na jednoga, da kažem, gospodin Parović je negde između. A svi ostali, večera sam pogledao to, glavna poruka je. Ovo su izbori između Vučića i Vučića. Neku lepu reč za Vučića, da je bilo koju meru. Svi oni su ili za Evropsku uniju, ili su protiv, ili su za nešto. Jel neko rekao, eto, ovaj Vučić je nešto uradio dobro? Aj, Mariću, da vas pitam, da te pitam nešto, pošto već toliko godina se poznajemo. A zašto su, recimo, ovi dosovski kandidati? Jesu oni za Evropsku uniju ili nisu za Evropsku uniju? Pa oni se ne izjašnjavaju jasno. Ne izjašnjavaju se. A šta se čuo iz programa bilo kog kandidata? Osim da Vučića treba da obalimo, kako bi to obično govorili. Ok, to sam razumeo. Razumeo sam i da treba da me streljaju, razumeo sam i sve drugo, ali su oni velikodušni. A oni svi smatraju treba napraviti atmosferu svi za jednoga kao ono na Slobodana, kao rušenje. To im je, rušenje je osnov kampanje. Ima samo jedan problem. Problem je u tome što je prošlo to vreme rušenja. Prošlo je vreme u koje ste mogli da nudite negativno. Srbija danas postaje jedna normalna zemlja. Srbija je danas zemlja ugledna u svetu. Srbiju danas hvale i Angela Merkel i Vladimir Putin. O Srbiji brine i Donald Trump. O Srbiji vode računa svi i lepo govore. Danas na kongresu IPP-a na Malti. To su Evropske narodne partije, najmoćnije Evropske partije koje vladuju Evropom. Dakle, od Tajanija, Orbana do svih drugih. Nastrano što su neki od njih otvoreno podržavali i podržali mene za predstojeće izbore. Ali su lepo govorili o Srbiji. Svi su lepo govorili o Srbiji. Pogledajte Josipa Juratovića, koji je Hrvat, koji je poslanik SPD-a u Nemačkoj. Dakle, Šulcove partije. On je večeras rekao, imate tu vest, rekao je elite u zemljama Zapadnog Balkana nisu suštinski na putu za Evropom sa izuzetkom Srbije. Dakle, to on kaže Hrvat, čovjek koji je, rekao bih, više uradio za Hrvatsku u Nemačkoj nego... A on je nemački političar. On je nemački političar, SPD-ov je poslanik, dakle... Kada on to kaže za Srbiju, onda vam je jasno koliko je Srbija ugledna. Vi hoćete u jednom danu da srušite sve u Srbiji. Da srušite sve samo da biste se dočepali fotelje. I problem njihov je u tome što ja niti ću gde da bežim, niti sam ikada bežao, što moji roditelji dobro znaju. Što ih se nisam ni malo uplašio jer znam koliko su hrabri. Znam, odlično ih poznajem sve i znam koliko su hrabri. Što ne brinem ni za njihove šamare, ni za njihova streljanja. I neću da idem odavde, ostaću u ovoj zemlji i nigde nikada neću da idem. Borit ću se u ovoj zemlji dok sam živ za pristojnu, modernu i normalnu Srbiju i kažem vam pobediti u Srbiji. Vi ste danas u novinama, prvi put ste nešto rekli. Evo, ne znam, Bato, što ti da kažeš nešto za to? A možda ti nisam sin, što reče Marić ili kako već... Čekao, čovjek... Ne, on je rekao nešto drugo kad sam se ja rodio, to sam čuo od majke. Šta je rekao? I drugi su prepričavali, pošto sam ja valjda bio prerano rođen i otkud znam se sa te komplikacije sa tim inkubatorima i čudima. I sad sam bio, i sad i kad sam izlazio, bio sam sav smežurana koža, nikakav kilo i nešto sam imao. Ne, 2600. Ne, to je kad sam... Koliko? Da čujemo odmah. 2600 smo ga iznali. Kad sam iznali, to je normalno, ali imao sam kilo i 700, ali kad sam se rodio nije ni važno. I sav smežuran onako ko kučence, kao nikakav. I sad on se sav namrštio, gleda me i prišla mu je ona babica i rekla mu je, ajde, tata, budi ti dobre volje, bit će to... Dobar vojnik jednog dana, vojničina, tako. Vojničina. Vojničina mu je rekla babica, tako da su oni to prepričavali, a nije ni sanjao da će ovoliki konj da izađe, a drugi sin da mu bude još viši i jači. Da, upravo je. A ste sanjali da će drugi da poraste? Ste meni javili, ja u Turističkom savezu, rodio se sin. Javlja moje žene sestra od tetke, koja je medicinski radnik VMS, što bi rekli viša medicinska sestra. I sad ja otišao da tamo on ubijen u onaj paketić, vidi se ono vrat, još nije ono crvenilo, prošlo vrat, smežburanja, onako pogleda. Kaže ono, nemojte pogleda, dobro, bit će to vojničina i po. I jeste, fakat je bio vojničina, ja se sećam i toga. Naravno, dosta ima tu. Kad je u Sarajevu služio vojsko, a ja sam prethodno služio, u Sarajevu školu rezervnih oficira. I naravno išao sam na put, tamo i dolazio češće, on je u Lukavici bio. A on visok, bez malo 2 metra. Čizme one na njemu, trećinu njegove kilaže. On je obavljao neke poslove kao starešine, četnog starešine i onda morao da obilazi one oficire. Onda ga ja u auto pa idemo tamo. I onda na Ilidžu u Hotel Srbiju, tamo odsede on sa mnom. Da se istuširam, samo normalno da imam tople vode. Da, ispavo je tamo. I tako da je bilo baš one čizme, gazi, mršav. Međutim, kasnije već, posle toga Da, on je prvo služio vojsku pa je išao na fakultet. Ali isti njegovi fakultet... To je generacija koja je prvo, odmah posle gimnazije, išla u vojsku. Da, on je imao 18 godina, ne 19. A u zakonu je bilo da može da ide u vojsku samo ako u toj godini puni 19. Međutim, on nije punio u toj godini 19, nego tek sljedeće i zaista jedan od najmlađih vojnika bio. Ali Mariću, njegova želja za uspehom uvek je bila. A je bio ambiciozan od početka. Naime, i uči, on uči. Otac me je žalio koliko sam učio. On kad uči, uči po svu noć. I onda ujutru negdje u 5, pola 5, u kupatilo, tušira se to i to i poigrava, zvezdine pesme, peva, pevuši. Ove navijačke. Ja na posao vozim njega. Dolazemo mi negdje, ja sam radio tada u Narodnoj banci Jugoslavije, ona kamena zgrada, preko puta Skupštine, vozim ja negdje u, ja mislim, Svetozara Markovića i to pri kraju tamo, pošto ovamo počinje dva, moglo bi biti 3 ili 5. Kad me vode na ispit na pravni fakultet. On, stani tata, ideš ovo, šta je? Ja zaustavim, kada on istrča tamo uz jedan oluk i poče da povraća. Meni se smu, gdje će sad na ispit, kako? Ulazi on, ja pripremam, gdje će, mani se, reko, više i ti visoki ocjena, 7, 10, šta je, irelevantno je to sasvim. A on kaže, čuti, ovo je dobar preznak i prošli put sam povraćao i dobio sam 10. To je dobar stvar. A za razliku od Andreja, koji je studirao i jednu večer, ja se sećam dobro, može se setiti on, Andrej pakuje torbu i ubacuje, gdje ćeš? Idem na trening. Kakav trening? Po košarke. A budale, vidi ga, sutra polaže ispit, sad ide na trening. Tako da je ovaj išao onako... Tako se nam obraćaju, inače nije to. Išao onako ležerno, ali on je završio, posle počeo i završio ekonomski fakultet, kasnije i magistrirao i ne znam koliko... temeljan, isto tako radio, a on je imao sport. Sad ona brine o svom omiljenom sinu. Ali ti si govorio kako Andrej nije čitao knjige, da si ti bio bubalica. On je čitao stručnu literaturu tamo od 19. 20. godine. Ali ja sam, kad smo bili klinci, mnogo sam više čitao. On nas kad hoće da kazni, kad napravimo neku glupost, onda nas tera da učimo. I sad kad te neko tera da uči, mi smo imali dugačak jedan sto za kojim sedimo i brat i ja. Sad ovo je stvarno istina što znaju i majka i otac. Pa dobro, ti reci ako nije. I sad on strogo nas kazni, da ne govorim šta sve. I sad mi sedimo, uzeo Andrej knjigu, uzeo ja. Ja vidim, on gleda kroz prozor. I sad posle 5 minuta ne možete gubiti vreme, jer on kontroliše da li učimo ili ne učimo. Mi deca... Kako? On uđe pa pogleda? A uđe, pogleda, pa se onda vrati tamo pola sata, čita novine, gleda televiziju, nije ni važno. I onda se opet vrati i tako. I sad posle 5 minuta svaki normalan čovjek počneš da učiš. Ja posle 5 minuta stvarno počnem da učim. Šta drugo da radim? Kad Andrej posle 15 minuta, brale, šta je bilo bre? Kaže, brale, do kog si broja stigo? Kakvog broja? Pa ja sam izbrojao 1368 slova. On je brojao slova samo da ne bi učio. Ovi njegovi prigovori, naime, ja sam radio redovno radno vreme. Moja čestita supruga, ona je radila u ekonomskoj politici i imala je beneficirano radno vreme. Znam, to je dobar list bio ekonomski, mi takvoga nemamo više. To je jako ugledan list bio u to vreme, kao naš ekonomist. Mi toga više nemamo, takvoga. Izlazio četvrtkom, ali uglavnom kampanja je novinari, kampanjci. Sreda, četvrtak i onda ajde. Tako da je ona dobrim delom bila kod kuće, ali sve ono što oni učine tokom dana, ona onda kad ja dođem i strese meni, da ja budem sudija za prekršaje. I naravno... Ona je bila dobar ovo... Znači, dobar je ovo policajac. Da je on bio izuzetan student, on je imao nešto manje od 9 prosek, preko 8,5. Ja mislim da je čak da preko 9 imao. Zaista je bio izuzetan student i dobar đak je bio. O Andreju govorimo. O kome o meni govoriš ili o Andreju? Jeste, dobar đak je bio. Nemoj, molim te. Nisi ti išao na policijske sastanke, nego ja. kažem nešto. Obojica smo bili prilično nemirni i više je išao onaj, kad ide onaj ukor razrednog starešine, pa ukor direktora, pa ukor ne znam kakvog veća, češće je ta knjiga išla za Andreja po školi nego za bilo koga drugog. Samo toliko da znate, to nema veze s učenjem. To ima veze sa tim da je razne nestašluke pravio. Ni ja baš nisam... Anđelko, šta ste vi mislili? Šta će da postane Aleksandar? Da li huligan, navijač Crvene zvezde, vođa navijača ili političar, predsjednik i premijer? Marić, ajde još jednom da prođeš ovuda pa da slučajno padneš. Nisam razmišljao o tome, međutim, bio je vredan. Bio je vredan i vrlo rano, ajde, sad ću da kažem, otišao u London. Ali on bio uvijek, kako da kažem, sračunati, smerni, znao šta hoće i sigurnim stazama. Andrej je otišao u London i sećam se, podsjeti me, mislim da to je neki naših prijatelja, prijateljica Vedrana, imala je gore stan. I on sad, ona je dala njemu sobu gore. On je radio jedan mjesec dana, drugi mjesec dana, valjda ona njemu poveća sa, ne znam, ja 70 funti na 90. I on zove telefonom, verovatno negdje iz grada, sa govornice, gotovo plače. Jao, tata, oni su nas pokrali. Ko poklo? Pa šta je povećala za toliko i toliko? Nije, one su meni, kako su oni, o njima je bilo sve jedno, naravno, nije to bilo veliko. Ali ja sam dobio novac od roditelja, a mislio sam da se vratim sa nečim što sam zaradio. I otišao sam da radim u Londonu. To je težak posao. To što vam pričaju danas, kako je tamo mnogo lepo da se radi, ništa nije mnogo lepo. I ništa nije lepše nego u Srbiji. Dakle, da li možete da imate veću, pa pomožete. Ali da li je to, on Bog zna kako izazovno, nije ni malo. Otišao sam tamo i dobio sam sobu. Znači, dobio sam sobu, plaćao sam tu sobu na nedeljnom nivou. I u tom, to je četvrta zona u Londonu, oni koji znaju, između Čizika i Gunnersburyja, dakle, to je jugozapadni deo Londona, dakle, iza Hammersmitha, ovamo po Milling, Broadwayu i Richmondu. I tamo sam živeo u toj sobici, nekim drugim ljudima su iznajmljene neke druge sobe i sad ujutru rano ideš na posao, da ne bih plaćao kartu svuda kroz metro, da bih uštedeo po pola funte, 1 funtu, trčim pešice do sljedeće stanice metroa, pa izađem na poslednjoj u drugoj zoni da bih opet uštedeo i vratite se u 9 uveče, od 9 do 7 radite, u 9 uveče dođete kući i samo legnete da spavate i opet radite. Ništa drugo. I sad u svemu tome, kad zaradite dnevno, radio sam za 2,5 funte, 25 funti dobijete da jedete, da platite prevoz, mora da ode 10 funti i to uzmem one kobasičici i pasulj u Sainsburyu i vratim se nazad. Dakle, i sad, tamo sam mislio da sam uštedeo, ona mi kaže nije 70 nego 90 funti ili kako nešto, onda sam ja zvao njih, pošto je preko naših divnih prijatelja sam otišao, vidim ja da se oni ne nerviraju, ali sam se ja strašno nervirao. I tada sam još nešto naučio. Naučili su me oni Crnogorci na Bayswateru, jer mi Srbi imamo crkvu na Shepherd's Bushu. A tu su bili sad razni ti, od one četničke emigracije, Ravnogoraca, Ljotićevaca, Nedićevaca, svih mogućih, do ove nove 90. godine. I smislili su da kad na 10 penija stavite aluminijumsku foliju, pošto na težinu valjda reaguju oni aparati u Londonu, on vam otkucava 50 penija. I ja nikad neću to da uradim, neću nikad to da uradim. Gde ja tako nešto da napravim? Radiš da zaradiš i ne zovem ih nikada. I ja prvi put uzmem, obložim tom aluminijumskom trakom, a to oni su to toliko zloupotrebljavali da su valjda ovi počeli te alarme da postavljaju svuda po govornicama. I u tom trenutku ja, kako sam ubacio tu prvih 10 penija umjesto 50 penija, počne da zvoni ono juri policija, Scotland Yard, ne znam ko sve juri, beži ovamo, beži onamo, rekao, zaboravi na sve to, ne možeš ni 40 penija da dobiješ za džabe na bilo koji način. Krenuo si ipak drugim putem, video si da to ne pali. Pa i onda sam se, pa i pre toga sam radio u kafani kod njegovog polubrata. Radio sam u kafani i ustajao rano i uvijek smo se trudili da ponešto zaradimo. Ja sam zahvalan državi Srbiji, oni su bili prvi put, čini mi se, ponosni na mene kada sam dobio stipendiju. Nikakvih veza mi nikada nismo imali. Nikada. Ajde, pomozite. Čekajte, daj da pomognemo. Dajte joj vodu. Bravo, sine. Ajde, samo se ti. Sve ok. Samo neka ga neka pogledati. Evo, pridružio nam se i gost iznenađenja. Stigao je. Pa gost iznenađenja kad smo ga sreli na stepenicama. Pa dobro, možda je poranio malo. Predsjednik Republike Srpske, Milorad Dodik. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer. A da li se vi politično i porodično poznajete? Jeste upoznali familije? Posećivao si Milorada? Ja mu poznajem sina. Poznajem sina. I bio je kod mene kući. I bio sam kod njega kući, a poznajem mu sina. A i tvoj sin ide kod Milorada u Republiku Srpsku? Da. Moj sin je uvijek, u stvari Milorad je uvijek dobar domaćin i vode računa o Danilu. Jer Danilo ide na... Sve što Milo organizuje, Danilo tamo ide. Da, dolazi kod tebe, jel? Da, svakako. Sve češće. A Danilo je žestok Srbin, ti to voliš kad je ono teške reči. Svi smo mi veliki Srbi, gledaj koliko si. Po 2 metra. To su pravi Srbi, prava srpska mena. To nema veze s tobom. Dobro, svaki ima svoj. Ja koda sam neki stranac. Ali, Milorad, da li ti znaš da međunarodna zajednica pritiska Vučića stalno, da te uhapsi, da te sasluša, da ponudi tvoju glavu na tacni, da će da ga prime u Evropsku uniju ako bi tebe žrtvovo. A samo nemoj da preteruješ. Ja to sve čitam, znam ja. Dogovorit ćemo se mi kako ćemo to proći. To ću. A pretpostavljam da imate i pritisaka, naravno, i prije bilo, ali... Ništa posebno, ja sam radim neki svoj posao tamo u Republike Srpskoj koji je veoma složen, izazovan. Republika Srpska koja je Dejtonskim sporazumom dio Bosne i Hercegovine, ali sa značajnim državnim ovlaštenjima, ima sve pretpostavke da je država, ima teritoriju, ima narod koji to hoće, ima izvršnu vlast koja funkcioniše. A onda imaju neki drugi koji misle da je to bio samo jedan eksces u nekom trenutku i da Republika Srpska treba da polako se ugasi, a da premjesti se gore ovlaštenja na nivo Sarajeva, čemu se ja suprotstavljam, pa onda vjerovatno nekima nisam ni povoljan. A u svakom slučaju moram da kažem da ovo vrijeme, od kad je Aleksandar premijer, i kad sam ga bolje upoznao, nisam imao nijednog trenutka nikakvu zahtjeve za neko ponašanje, a razgovarao sam o mnogim pitanjima. I nikad to nije, i to je olakšavalo mnogo situaciju. Nekada je bilo u nekim drugim vremenima kojima sam ja bio i ranije predsjednik vlade, dolazili su ovdje i Beograda da kažu moraš to da uradiš. Moj odgovor je bio imaš 10 minuta do Gradiške, možeš da odeš. Je bilo neki srpski vladara koji su prenosili tebi poruke i ultimatumu međunarodne zajednice? Ranije je bilo, sad razgovaramo o svemu i ovo je, mislim, definitivno... Sad isto razgovarate ako ima neki pritisak... Mile... Ima pritisak i na Aleksandra. Mi smo se dogovorili na početku oko jedne stvari, što mislim da je važno za Srbiju i Srpsku. Ne moramo uvek isto da mislimo, ali nikada ne smemo da dovedemo Srbiju i Srpsku u poziciju da budu taoci bilo kakvih liderskih sujeta, bilo kakvih ličnih problema ili ne znam čega. I niste videli u prethodnom periodu ni jednu ružnu reč o Republici Srpskoj ili Miloradu Dodiku da je došlo s ove strane, niti ih je bilo o nama sa one strane Drine. I to je nešto potpuno drugo, potpuno drugačije u odnosu na sve što smo ranije imali. Ja sam imao drugačiji stav i rekao sam to Miletu na početku. Nikada neću nikakav pritisak ni da pokušam da vršim. Nisi ti baš čovjek na kog se lako vrši pritisak, ali znam da su to neki drugi radili. I znam da su se ponašali kao da su veliki šefovi, kao da imaju pravo da to urade, jer sam sa Miletom i u to vreme razgovarao. Nikada to nisam uradio. Rekao sam mu, reću ti šta ja mislim, a ti uvek uradiš šta ti želiš. I kako god da želiš, uvek ću poštovati pravo Republike Srpske i kao predsjednik vlade Srbije biti uz Republiku Srpsku. I ja mislim da je to Ja mislim da je to fair i da je to jedini mogući odnos. I da u budućnosti, kogod da bude i na čelu Srbije i na čelu Srpske, da je postavljen jedan temelj i prva i druga ploča i krovna konstrukcija koju više niko ne sme da dira. Srbija i Srpska ne mogu i ne smeju da se svađaju. Srbija i Srpska samo moraju i mogu bolje da sarađuju, još da se približavaju i da gledamo šta je to što možemo da uradimo za građane i naše zemlje ovde i za građane Republike Srpske, razume se. Mislim da to je... Poznam ti dugo u ovom javnom životu, pa taj stereotip stalno zadržavaš. Ne možete danas biti u Srbiji ili u Republike Srpskoj lider na vlasti, a da nema neke vrste pritiska. Ma nije, Milošević ima velike pritiske, pa je bio prisiljen u jednom momentu da uvede sankcije na Drini. Pa Zoranu Đinđiću su zabranjivali da ide u Banja Luku na otvaranje fabrike Hemofarma. To je bilo neposredno uoči njegovog ubistva. I stalno su pokušavali iz međunarodne zajednice da nekako zavade Republiku Srpsku i srpske vlasti i da ucenjuju srpske vlasti sa... Najdirektniji neka, ovo što Aca kaže, teško je i meni prijeti. Ja baš nisam, mene pokušaj prijetnje dovede u poziciju da sigurno radi... Nešto suprotno. Nešto nenormalno, ali svakako neće dozvoliti. Ali se sjećam da je onaj, prije koliko ima, 6-7 godina, ništa neka je gužva bila nešto, opet na relaciji Banja Luka-Sarajevo. I odjednom meni iz Beograda zvali iz kabineta Tadića da će doći jedan njegov izaslanik, ja nemam pojma koji. I ja ga dočekam u jednom hotelu Koldera, to je jednom 17 km od granice sa Gradišci. I on ulazi, nije rekao ni dobro reče, ja ga nisam ni znao dobro. Kaže, slušaj, ovo se mora uraditi, ne znam više ni šta je bilo. Kažem ja, zato nema ovdje ni pića, a dovoljno ti 10 minuta da do Gradiške dođeš. Na taj način ne može... Bio je sam nešto iznenađen tim, naravno ja sam ga izignorisao, prije sam njega otišao, ne znam više šta je on radio. Uglavnom, zaista nije bilo, to je bio jedan najdramatičniji pokušaj da se nešto učini u to neko vrijeme. Ali bilo je i sad dramatičniji. Ovo što kaže Aleksandar, apsolutno je to jedini oblik mogući saradnje. I svi mi znamo da stranci vjeruju u to da je najbolje da se zavadi i da mogu onda da mešetare. Srbija je potpisala Dejtonski sporazum i garant je mirovnog Dejtonskog sporazuma. Ali su ti isti stranci su izopštili Srbiju iz Vijeća za stabilizaciju mira koji tamo postoji. Recimo članica je Turska, a nije ni Srbija, ni Hrvatska koja je... Koji su kao garant Dejtonskog. A kako je moguće? A moguće, pitajte njih. Svašta je tamo moguće. Uglavnom, mi to razumijemo veoma dobro. I kada ima neke pitanja, mi razgovaramo i ovo upravo što on rekao. Dakle, bilo je i trenutak kad se ništa nismo slagali, ali je znao i on moje mišljenje, ja njegovo. Išli smo dalje i nismo vodili polemiku na neslaganjima, uvijek smo tražili razlog da slažemo. Ali kad se pokušava destabilizovati Balkan, od Makedonije, Crne Gore, dolazi se do Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, šta sve niste posljednjih meseci preživeli? Tebi je Amerika uvela sankcije, stavljen si na crnu listu, odlazeća administracija u oči dolaska Donalda Trumpa za predsjednika. Onda Bakir Izetbegović pokušao da izvrši reviziju tužbe protiv Srbije za genocid, pa onda godina dana ranije gotovo linč Aleksandrovu u Srebrenici. Šta se sve dešava? Nekom ne odgovara da Balkan postane oaza mira, nego ponovo zadrmo Balkan. Imaju neki scenarije koji su katastrofalni, koji se pojavljaju... Imaju mnogi koji se vježbaju na nama ovdje u Bosni i Hercegovini godinama. Jer mi smo bili ogledno ni za 90-ih, pa su... A mi nismo za njih uopšte važni. Oni dođu tamo da se vježbaju za neke druge ozbiljnije situacije, kao što je Sirija, neka druga mjesta. Mnogi koji su... Prema što zapale neke veće prostore. Jasno. Mnogi koji su bili u Sarajevu u minornim misijama, kasnije nekoliko godina su došli na Kosovo, sada pitaj Boga gdje su. To je onaj termin psi rata ili poslije rata koji pokušavaju da srede stanje. I oni traže ljude koji u to vrijeme hoće da budu podanici, a ne oni koji su tu da kreiraju neku situaciju. U svakom slučaju. Možda im nedostaje nekog prostora. Ja mislim da će Aleksandar sa mnom složiti, da jeste složena situacija upravo iz jedne stvari. Region je naviknut na Srbiju koja je destabilizovana, koja nije jaka, koja nije snažna. Sad za razliku je Srbija jedina oaza mira. Odjednom je Srbija postala značajan međunarodni regionalni faktor. Promijenjeno lice Srbije, ja to znam i vidim na koji se način napađa. Kad sve izuzmete istorijska neslaganja, onda ćete doći do toga da Sarajevo naviknuto da ima prioritet. Bez obzira šta uradilo, uvijek je bilo podržano. Sad odjednom ima jedna Srbija, ima jedan Beograd koji drugčije se opaža u međunarodnoj zajednici. Sad i stranci moraju malo da vode računa kad nešto pokušavaju, nešto da čine. I to je činilo Bakira nervoznim u pokušajima da napravi nekoliko gluposti koje je učinio, naravno. Jedna stvar se iz toga izvukla. Naravno da mi ovdje znamo. Ali ima jedna druga Srbija koja Sarajevo vidi kroz činjenicu ili predstavlja da je Bakir Izetbegović Bosna i Hercegovina i Sarajevo. Sad kroz ovu tužbu ogroman broj ljudi u Srbiji je naučio kakva je Bosna. Bosna je sastavljena od 3 naroda, 2 entiteta. Jedan je Republika Srpska, drugi je Federacija. I ne možete u ime Bosne govoriti ako nemate saglasnost tog trojstva. Znači i ta dva entiteta. A Bakir Izetbegović je upravo to pokušao da uradi. Što govori... Ono što ja mogu da zaključim, o njegove nervoze, on nije imao drugog izlaza. On je obećavao da će to se nešto raščistiti. Nažalost, ima i ovdje u Srbiji ljudi koji govore o tome da u Srebrenici je učinjen genocid. Iz niza razloga neko pokušava da održi tu neku temu, svakako da postoje različiti podaci o tome. Što više vrijeme odlazi, vidimo da izlaze neki novi podaci o tom događaju. Ali, i želim ovo da kažem, dakle, jedan pristup koji je Aleksandar imao vezano za dolazak tamo. Ja znam, mogu da pretpostavim koliko je bilo lomova. I politički i lični. A jeste vi znali da mu se sprema zamka? Ali pokazalo se jedno lice. Jedno sasvim drugo lice. Koje, evo, traje svo ovo vrijeme Bosne i Hercegovine. Koja nije uspjela da jedan očigledan pokušaj ubistva, pokušaj... Aleksandar to minimizira u tom nekom smislu. Ali to je definitivno pokušaj bio atak na život. Da u Bosni i Hercegovini imate organizovanu strukturu kod Bošnjaka koja ne dozvoljava da se procesuira niko. A svi imate sliku. A je odgovarao neko za napad na Aleksandra? Nije. Gospodje, kako ste vi doživali napad i linč vašeg sina u Srebrenici? Jeste vi gledali direktan prenos? Jesam. I vi ste mislili dolaze veliki državnici, bit će sve u redu. Gledali smo državu. Dole smo bili pokasnije. Gledali smo. To je... Jako teško bilo je uopšte gledati, a pogotovo tada sam sa mojim unukama bila na letovanju. I nismo mogli... Vi gledate televiziju kao ono govor i ovo ono i ne slutite u šta će se to pretvoriti. To je jako teško i ja ne bih požela nikome, ni jednoj majci to da vidi i da gleda i to je nešto najgore što možete vidjeti. A ne znate, niste tu i ne znate šta je kraj, šta je ishod, šta se desilo zapravo i sve. Dok ga nisam čula, to... A kad vam se javio? Kad je sve bilo prošlo. Kad je sve bilo gotovo. Anđelko, vaša porodica je preživjela tragediju u Drugom svjetskom ratu. I kad ste vidjeli Aleksandra u Srebrenici gdje pokušavali da ga linčuju, gledali ste taj prenos. Kako ste se osjećali? Jer su vam se vratili oni filmovi, ono bekstvo vaše porodice, ubistva, u Bugojnu. Ukočen je oboje. Dobro, ja što kažu, nemam tih sećanja jer sam ja rođen ovdje, ali sam tamo odrastao, vratili se. A su ostale te priče? Ostale su, pažite, ostale su priče jer iz moje porodice od prvih 11, čini se da sam rekao Srba koji su u Bugojnu uhapšeni i odvedeni i vrlo brzo likvidirani. Bilo je 5 Srba. Malo glasnije. Bilo je 5 Vučića od tih 11. Od ovih ostalih 6 bio je recimo Nedeljka Bilkića, otac. Od toga bio je jedan moj stric sa sinom. Dakle, ostao je jedan udovički kraj gdje ste udovice sada nosile na plećima i, što kažu, vaspitale po 5, 6, negdje i 7 dece i one se praktično pretvorile u... I onda je tu bio jedan jako težak odi prema ovima koji su. I naravno, to nije slučajno i ovoga rata. To niko nije pisao. Ali recimo, 1992. je tamo zapaljeno 5-6 Srba u Čipoljiću. Živi zapaljeni. Od Mile Lukića, Anđelka, Šebeza, ne znam nija. Znači, ponovilo se to zvoj 90. Jovica, kako se prezivalo? Jovica. Nije Gnjatić, Pero Ignatića, Jovica, ne mogu da se... Ma i on je, i Pero, Raduljica. Oni su, međutim, došla je ustaška garava iz Vukovara i sve što je, što kažu... I opet su nam kuće spalili sad. Prve kuće su spalili Vučića i onda su išli pa jednu po jednu i to, kako kažu, išli u free shop, povade ono iz zamrzivača i onda ajde pali. A ti si išao pre godinu, dve da posjetiš? Da, sad sam išao. Odmah da... I onda Mile pošalje momke sa mnom. Ovo će naš predsjednik da shvati kad su 71. gore na Raduši bili. Njegov predsjednik je Mile, nisam ja. Čekaj, da raspravimo. Čekaj, Mile, ti si predsjednik Anđelko. On je čovjek... Najbolje kaže. Pa ja kažem predsjednik, a on razume. Na Raduši su se iskrcali oni. Nije slučajno. Bugojno tu i sad to moja žena i kasnije mi je priznala. On je imao godinu, recimo, i 3-4 mjeseca. Bio je kod majke tamo. Mati mu je počela da radi. Oni su dolazili. Ona je njega zapakovala u jednu tamo treću sobu i ušli su, kucali i pitali ima li muški glava. Došli su. To je 71. bilo. To je ustanak... Ne, to je bio ustanak ustaških terorista u Raduši koji su ušli preko granice. Pukovnik Popović poginuo na Raduši. Tako da to je uvijek bio teren gdje su oni... A ti si koliko dete od jedne godine bio tu za vreme? Ona me je pokrila ćebetom. Njegova majka. I tako da mi došli na leto, ja vidim svi oni prozori sa gornje strane zastrti crnim. Ja, šta je, nije nikom. A, kaže, naveče kad upalim svetlo da se ne vidi. Tako da je tu bio jedan stalan strah i tu nije bilo života. Sećam se, naišli su oni pa kroz Bugojno, a Srbijanci koji su došli, oni su manje tih predrasuda imali. I neki Zamurović njega pitaju, gdje su ovdje Srbi? On kaže, pobjegli bre svi. I kad rekli bre, onda vide da je on to, ali mu nisu srećom ništa. Mi samo tu imamo jednu stvar, što mi uvijek vidimo i dobro je da se toga sećamo i zahvalan sam predsjedniku Republike Srpske Miletu sam zahvalan što smo uspjeli da se dogovorimo da zajednički obeležavamo sve važne datume iz srpske istorije. I nije važno da li se to odigrava u Grdeličkoj klisuri. Ja moram da kažem da je to bilo na njegovu inicijativu i da to do tada nije bilo. Recimo, kad su neki nacionalni praznici, to je uvek prisutan predsjednik Republike Srpske. Uvek smo zajedno i u Jasenovcu smo zajedno, dakle i u Donjoj Gradini smo zajedno i kada obeležavamo punoletstvo od NATO agresije u Grdelici, Mile je tu i mislim da je to nešto što također će... Tako je, to je nešto što će uvek da ostane. Kada obeležavamo progon srpskog naroda iz Krajine, 4. avgusta uvijek smo zajedno, dakle svake godine smo zajedno, bilo da smo u Busijama, bilo da smo u Rači, na svakom drugom mjestu. Samo jednu stvar, mi smo učeni, zato sam ja bio među prvima i hapšen jer sam jedva čekao da mogu da se potučem i da nešto pokažem i roditeljima i majci, kako smo mi baku zvali, da ne moraju da se brinu, da smo mi otprilike sad ojačali i da smo spremni da se pobijemo ili ne znam šta. Ali neretko zaboravimo i na žrtve koje su drugi imali, a u Srebrenici su stvarno bile velike i teške žrtve Bošnjaka, muslimana. Šta god, kako god, znam ja šta su naši nacionalni i državni interesi. Tu nismo ni za jotu popustili, ali to su stvari koje također moramo da priznamo i moramo da razumemo njihovu bol bez ikakve sumnje. Što se Mileta tiče, ja mislim da je Mile uspeo jednu veliku stvar da uradi, koju mi ovdje dalje nemamo. I nadam se da ću možda imati vremena da to pokušam, da utičem. Je sve u redu sa momkom? Dobre? Ok, hvala. Evo, dobili smo informaciju. Dobili smo informaciju, sad da je sve u redu i da je... Dakle, Mile na svakih 300 metara ima srpsku zastavu. Na svakih 300 metara. I njemu je sve jedno da li je to zastava Republike Srpske ili je zastava Srbije. I kada je imao dan, svaki put kada ima svoj praznik, tamo vidite pola zastava su zastave Srbije, pola zastave su zastave Srpske. I himna mu je jednako lepa i srpske, svečana pesma Srpske, koliko i himna Srbije. Ali mi taj kult zastave nemamo u Srbiji. Ja sam njemu rekao i to sam se dogovarao i to nisam ispunio našem narodu, a i sebi to obećanje. Rekao sam, vidio sam kako drugi narodi to rade, od Azerbejdžana do mnogih drugih. Podigli su svoje zastave na jarbolu od 165 metara. Iz svakog dela grada velikog možete da vidite ogromne zastave. Mi nemamo i dalje kult zastave kao što imaju i Albanci, kao što imaju... Slavljen 29. novembar. Ali mislim da smo našli mesto i to je sad pitanje za inženjere, statičare i za druge da postave da podignemo na 100-120 metara visine, jer to nije lako da držite, to je čitava ozbiljna skalamerija, da to napravimo mesto. Mislim da su na Ušću našli mesto gdje može u Beogradu da se vidi svuda. Mislim da to isto možemo, u Novom Sadu je to jednostavno na Tvrđavi, ali prosto i to govori o odnosu prema naciji, prema državi. Možda je to jedna od stvari na koje bismo mogli da se ugledamo na Republiku Srpsku bez ikakve sumnje. Ali... Očigledno da se slika o Srbije konačno, posle toliko decenija satanizacije, promenila. I da li si ponosan, ne želiš nikom nesreću, što Srbija opstaje kao faktor stabilnosti na Balkanu, gde imamo na delu razne pokušaje destabilizacije i Makedonije, i Rumunije. U Crnoj Gori opozicija nije otišla u parlamentu. U Hrvatskoj bili izbori 2 puta u toku jedne godine. Mnogo čemu od toga Mile može bolje nego ja. Ja samo jednu stvar želim da kažem ljudima u Srbiji, pa i u celom regionu koji nas eventualno gledaju večeras. Stabilnost je najvažnija reč, koja obično tupavo i glupavo zvuči običnim ljudima. Ljudi misle da ta reč nema značenje. A u toj reči stabilnost možete da vidite i mir, i budućnost, i blagostanje, i ekonomski napredak. Sve zavisi od stabilnosti. I nije slučajno ono što je predsjednik pomenuo, a to je da mnogi pokušavaju da uruše tu stabilnost. Zato sam rekao nećemo dozvoliti nasilje. Ne damo nikome da nam uruši stabilnost. Jer kad to izgubimo, zapamtite, nema nam povratka. Mnogi su upozoravali to ljude na zapadu kada je bilo reči o Gadafiju. Nisu hteli da slušaju, a sad bi i ti sa zapada voleli da mogu da vrate Gadafija. Ti sa zapada bi prvi to voleli da vrate. Jer toliko je razvaljenih zemalja u arapskom proleću. Ovdje smo u nesreću mi 90 doživeli. I stalno neki scenario postoji. Pogledajte presudu konačno Mubaraku. A sećate se, kao zver su ga hapsili, kao zver su ga držali. Pogledajte današnju presudu Mubaraka. Ali to su sve bile zemlje u kojima je bio snošljiv život. Ljudi su imali kuće, imali su penzije, čak su strane kompanije radile. A sad ljudi beže kao nesretnici koji traže sebe preko Sredozemnog mora ili kao izbeglice. Milioni i milioni ne znaju kuće. Nama je stabilnost najvažnija. Jer ja sad da vas pitam, a kako ćete da rešite problem u Makedoniji? Danas sam dobio, Jadranka me je pozvala više puta sa Malte. Trebalo je da idem na Maltu, ali rekao sam, ako odeš iz zemlje, garantovano će nešto da se desi. Ostani ovde, posljednji dan je pred izbornu tišinu i onako ću da se sklonim naredna 2 dana, jer ne želim da kršim izbornu tišinu. Mogao bih milion razloga da nađem kao premijer. Neću ni jedan da pronađem, neću se pojavljivati naredna 2 dana. Jadranka me izveštavala sa Malte gde su evropske narodne partije, to je od 90% zemalja vladaju evropski narodnjaci. Izveštavala me o svemu, šta su govorili i Plenković, i Orban, i svi ostali, dakle, do Angele Merkel. I za Makedoniju je meni bilo najzanimljivije. Lepo su govorili o Srbiji, treba ljudi da se time diče. Sad, kad pričate o Makedoniji, a ja vas pitam, kako da se nađe lako rešenje? S jedne strane, Grujevski vidi da mu narasta legitimitet, s druge strane, Zajev ima legalitet. Istovremeno, ako izbacite Albanci i probate da napravite na bilo koji način zajedničku vladu, Albanci će da postanu militantni u Makedoniji. To zna ceo svet i nemate rešenje. I sad vas ja pitam, da li je zbog igre i nekoga s polja i nekih ljudi iznutra bilo potrebno da se to desi zemlji koja je bila vrlo uspešna? Zemlji koja je ekonomski uspešna. Govorilo se da je šampion tranzicije, da je imala najbolji zakon o radu, da je dala uslove za strane investicije. Njih nisu nikada pitali kao mene što pitaju za subvencije, zato što njihov ministar ima pravo da odredi koliko hoće da da za subvencije. I to ne donosi odluku kolegijalni organ, nego donosi inokosni organ u izvršnoj vlasti. Dakle, i sad pogledajte situaciju. Mi smo trenutno u dobroj situaciji. I zato sam rekao, ej, pobedite me, istog sekunda vam priznajem, istog sekunda, evo vam ključevi, uradite šta god želite, samo sačuvajte mir i stabilnost. Zaboravite te priče o batinanjima, o nasilju, kao Boga vas molim, zaboravite, jer to nije dobro za Srbiju. To je jedina stvar koja me brine. Samo o tome nemojte da razmišljate. I nemojte da mislite, ako imate 6 ili 7% ili 10%, da imate pravo da srušite celu zemlju. Zato što vam je izmakla fotelja. Dakle, a toliko ste lepo o toj fotelji sanjali. Samo to nemojte da radite. Srbija je preča od svih nas. Srbija je važnija od svih nas. I to morate da imate u vidu. I zato je pitanje stabilnosti ključno pitanje političke budućnosti i Srbije, ali i Republike Srpske i celog Balkana. Samo još jedna reč. Ja svaki put imam tremu kada se sastajem sa ovim velikima. Prijatelji su mi Kern, Orban, Sebastian, sa svima njima mogu i nemam ni tremu. Ali kad idete kod Merkel, kad idete kod Putina, kad idete kod Bajdena, kad idete kod velikana svetske politike, kad idete kod Xi Jinpinga, otresu vam se noge. Ja se sjećam tamo ispred kanclera Ramta, Angela je namerno želela da napravi najlepši mogući prijem. Ona to vrlo retko radi, oni nisu, ali protokolom žele da pokažu poštovanje. Izvela je vojsku nemačku, podigla našu zastavu visoko preko puta Bundestaga, ovamo je zgrada Reichstaga. Ja gledam kako se srpska zastava podiže, stojim pored Angele Merkel, skoro da su mi suze krenule. Stojim mirno, pevam našu himnu, a znam da će reći lepe reči o Srbiji, a znam da će dobro da govore o našoj zemlji. Isto mi je tako sad bilo u Moskvi sa Putinom, posebno što je on bio vrlo dobro raspoložen. Nikada ga, Mile, nisam vidio ovako dobro raspoloženom. Viđao sam ga i kod njega u kući sam bio, dakle, u večernjim satima, u 11 uveče, na raznim mestima sam ga viđao, ali ga nikad nisam vidio ovako dobro raspoloženom. I sad svaki put imate tremu. Hoću li na ruskom da pogrešim neku reč? Da li sam pogrešno akcentovao? A znam da to pokazujete posebno poštovanje kada govorite na jeziku domaćina, da to onda posebno cene. A onda imate odgovornost prema svojoj zemlji, prema svojoj Srbiji, da negde ne napravite grešku. Ovde jedva čekaju da vas uhvate da ste nešto pogrešili, da ste neko slovo pogrešno izgovorili ili nešto napravili. Ali naravno da sam srećan i ponosan kada vidim da ti ljudi uvažavaju Srbiju. Kada vidite da poštuju Srbiju. A ljudi su primetili da si za godinu dana usavršio ruski i da govoriš mnogo bolje. Jutros mi je bila novinarka iz Sputnika koja je rekla da je šokirana kako si ti tako brzo naučio ruski. Ja sam učio ruski, što Angelina zna, ja sam učio ruski u školi i na časovima posebno i mislim da sam jedan od retkih koji je kod profesorke Irine Galkine u Zemunskoj gimnaziji imao 5. Ali sam, sećam se, jedan put pogrešio i to mi je ostalo kao lekciju u glavi. Spomenik se na ruskom kaže pamjetnik. Ja sam napravio grešku kao moj otac sad. jer sam ja rekao pamjatnik. A nije pamjatnik, nego je pamjatnik. I onda je ona valjda, pošto je nazivala pamjatnik, to liči na jedinicu sa postoljem i onda ona mene rekla, evo tebi jedan pamjatnik, pošto nije pamjatnik, nego je pamjatnik, evo ti spomenik. I od tada sam i to zapamtio, tako da uvijek imate u ruskom problem da negde na udarenju, dakle na akcentovanju ne pogrešite, ali jesam, obnavljao sam ruski i svakoga dana, kad god mogu, po 15 minuta uzmem. Ugnjavio sam, aj sad Mile da priča o regionu. Evo, došao nam je još jedan gost iznenađenja. Lazar Ristovski. Napisali su sinoć Laza je za Vučića, a Vučić je za Lazu. A to je za one ljude koji ne znaju, hteli su da kažu, pošto je Laza Lazarević bolnica za duševne bolesnike u Beogradu, hteli su da kažu da sam za ludnicu, tako da je to bio još jedna od uspešnih tačaka njihovog programa i plana za budućnost Srbije. Na tebi rade svi glavni... Ja stvarno jesam za Lazu. Mnogo ga volim i poštujem. Pa dobro, ja sam za Vučića. Ali na tebi rade svi humoristi u Srbiji, voditelji i oni, recimo kad si izbacivao spotove za predizbornu kampanju, oni su odmah pravili istog dana kontra spot protiv tebe. Šta god kažeš, oni okrenu, naprave šovu. Da je slab, ne bi rad. Ne bi ga primetio. Zato ja majci kažem, kad počne da kuka, onda ja kažem, ajde, nemoj da plačeš, nemoj da kukaš, nemoj da me zoveš. Malo je to i ništa to nije za mene. A gospode, pratite vi ove društvene mreže, ovo kad počnu... Delimično. Pratite? Delimično. Ne stavljamo. Ovo je iznenađenje za mog sina, ali delimično da. Ali tu je koncentrisana esencija mržnje, nema šta ne pišu. Svašta. Pa šta ona da radi tu? Pa ne, ona prati šta pišu za sina jednoga, pa šta pišu za drugog. Pa šta sad? Šta sad? Vidim šta pišu. Da li da veruje onome što zna ili da veruje onima koji sve znaju? Šta ćeš? Pa valja, gospodja zna svoj... Sve što završi onog trenutka kad oni budu u kontaktu ili kad se vide sve, sve se poravna, je li tako? Ma ne slušam. Ali Aleksandar, ti znaš te ljude koji o tebi... pišu sve najgore, ti prete, dolazili su kod tebe. I ovi koji su u kampanji protiv tebe, sve njih lično poznaješ, radili su ili su dolazili za neku pomoć, za nešto... Pa sada vam ja pričam da su neki od njih snishodljivi, da snishodljiviji ne mogu da budu. Da su gledali sa dve ruke kako ruku da mi uhvate i da kažu nešto lepo. Kao što vidite, neću ni večera s njime da izgovorim, niti ću bilo šta ružno da kažem. Moji roditelji su vezani za, na korektan način vezani za Šešelja. Bezbroj puta nam je u kuću dolazio i oni njega i poštuju negde i vole, bez obzira što mislili o Anđelko, da, kad ste posljednji put videli Šešelja? Ispratio sam ga kad je išao u Hag, a onda sam ga video skoro... Možda malo jače samo, pošto... Ispratio sam ga kad je išao u Hag i naravno... sa poštovanjem i žalom. Ali video sam ga i skoro, možda pre jedno 2 meseca, 2 i po. Slučajno na jednoj sahrani, onda smo se sreli u kući i sasvim korektno razgovarali. Iako je to bio slučaj, to je bio Bojićev tast je umro, a ja sam toga čoveka poznavao i dobar je čovek i došao sam tamo i video sam i njega i njegovog sina, pozeo s njima. Moj otac se naljutio što je u nekoj knjizi koju je Šešelj platio onom jednom nesrećniku da piše protiv nas nešto i njega i familiju nam napadao, ali zaboravio on to brzo, pošto je zaista Šešelj uvijek poštovao porodicu i bio korektan, tako da... Niste naravno pomenuli to. Pa nisam, nije bila prilika, inače ja sam seo jer ovi su htjeli mene da sklone misleći da je... Da je neki sukob, da... On kaže, neka sede Anđelko ovdje, rekao, hoću. I seli smo i pričali. Naravno, to je i tuđa kuća i takav povod nije, ali da je bio neki razgovor, ja mogu sasvim da mu pogledam u oči, jer o njemu nisam, niti imam šta ružno da kažem, a on jeste rekao da je, recimo, moj otac, koga ja nisam ni upamtio, u Bugojnu prešao u katoličanstvo i svo vreme rata sa katolicima progonio Srbe pravoslavce. Ja mislio da je nešto ozbiljno, ali on je, znao sam ja da je ovo Mile zbog neke vaše priče. Pa, zna Mile tamni vilajet. Ne mislim ja da je to čak i Vojislav mislio. To je... A dobro napisano. Ovaj nesrećnik tamo sam izmišljao. Nije ni važno. Lazo, tebe su napali i čim su te videli da podržavaš Vučića, objavili su kako podržavaš Borisa Tadića i objavili su taj snimak. Ali šta tu ima sporno? A ti si, Mariću, najviše podržavao Dušana Mihajlovića, pa šta ima veze? Ja sam podržavao razne, imao sam ja i zabude i mnoge stvari, sam verovao što sam podržavao, zašto ne? Šta ima tu sporno? Ti si podržavao za svake izbore, za ono što... u koga si verao, za šta je tu sport? Dobro, poznavajući tebe, znao sam da ćeš početi od toga, znaš, to sam znao. Ne vidim. Ali dobro, ja bih hteo, pre nego što ti odgovorim direktno na pitanje, da pozdravim familiju Vučić i da kažem, gledao sam sad, dok sam čekao svoj red ovde, ovaj deo vaše emisije, koliko je to jedan lep, human, jedan dirljiv trenutak što ste zajedno večeras ovde. Mislim da je to prosto... Za ovu kampanju, ja koji gledam sa strane, rekao bih onako jedan završni udarac i čestitam na ovom... Lepo je vidjeti kako roditelji stoje, naravno, u svog sina i ta ljubav se osjeća i to je meni prosto nešto što sam ja u svojoj familiji uvek imao i osjećao taj jedan tradicionalni odnos. Jedino majka kaže da to ne osjeća. To osjeća kod svog omiljenog sina. Pa zar moraš da je prigovaraš? Jao, stalno. Prigovara, gospođo, stalno da više volite Andreja. I stalno to. Andrej da više volim Aleksandra, Aleksandar da više volim Andreja. Htjela da je opet izleti Andrej. Ali Andrej prigovara da Aleksandra više. Da. Da ste ponosni što je on premijer, predsjednik. I tako dalje. Jel kaže, Andrej kaže, ovaj tvoj predsjednik, jel kaže? Ne, tvoj sin. Samo prigovaraju to da je... On kaže tvoj sin, a Aleksandar kaže tvoj sin za... Mariću, moj brat živi za mene, ja živim za njega i to pustite, to je naše šala. Samo mi je jedna stvar zasmetala, a to će Mile da razume u celoj kampanji. Jednu grešku, jedan dobar momak naš iz Kikinde, mali Milenko, napravio što je reagovao na najbrutalnije napade na moju porodicu, na brata, i to 100. napad je bio. A onda su svi izmislili, pošto je to postalo normalno, i da se svaki novinar iživljava, i da se svaki političar iživljava. Oni su napravili da to bude sasvim normalno, uobičajeno. Svaki predsjednički kandidat je morao da se izjasni o svom bratu. To tuci i udri po porodici. I kad vidim da o tome govori onaj što mu nisam dao da kraducka, kojem nisam hteo da ga pustim samo da krade i da kraducka i da vodi javno preduzeće u Srbiji, pa mu je zbog toga što mu ja to nisam dao postao kriv moj brat. To je najgora sramota na svetu. Pa nije ti Andrej bilo šta zabranio, ja ti ne dam da kradeš. Ja ti ne dam da kraducka. Nemoj njega da diraš. Ali se onda dogodila sljedeća stvar. Dogodilo se to da je Milenko napravio tu grešku. Ja sam se ujutro izvinio. Nisam morao, imao sam bezbroj opravdanja. da kažem, ej, pa ovo je sitnica u odnosu na to što vi svakoga dana govorite. Ja sam poslao zvanično izvinjenje u formi saopštenja. Kažu, nije dovoljno ni što si se izvinio. Pa ne znam, šta hoćete još da uradim? Šta još želite da uradim? A istog dana tog su nastavili sa najbrutalnijom kampanjom i najbrutalnijim napadima. Šta se onda dogodilo? I nije mi, i sve to razumem, hoćete to da zloupotrebite za političke potrebe, hoćete da privučete, dobijete neki glas više, očajni zbog užasnog rejtinga, sve razumem. Uložili najmanje 10 miliona evra, a stojite na 6 ili 7%, sve razumem. Ali ne mogu da razumem, gledao sam političke komesare s RTS-a, koji ni jednog sekunda, koji, znate, kad govorite o tome, pa moja majka je provela na toj televiziji godine i godine. Ona je bila i te noći kad je televizija bombardovana. Raketa je bacila 10 metara. Slučajno je preživjela. A kako vam nije palo na pamet da je ona možda rodila to neko drugo dete, pa da protestujete i da kažete da to nećete da objavite? Nema smisla da napadate nečiju porodicu. Ćutali ste uvek. Objavljivali ste, pravili ste kriminalca od svakoga iz naše porodice. Prvi put kad je neko pogrešio, ja se izvinio. Svi ste kao najgori politički komesari, iako vas svi građani Srbije plaćaju, potrčali u izborni štab nekog drugog da biste mene radili o glavi. Pa šta ste vi? Šta ste vi? A ovo je jedina vlada koja nije promenila nikoga na RTS-u. Koja ni jednog novinara, ni jednog urednika, nigde nikoga nije promenila. One dovodili svoje iz partije. Sve iz Demokratske stranke i najbliže Demokratskoj stranci dovodili, zapošljavali na RTS, uzimali naše pare za to. I ti politički komesari da mi drže političke pridike i moralne pridike na najgori mogući način. I onda sam rekao sebi, slušaj, ne možeš ništa da uradiš. A samo nemoj da se plašiš kakva će da reakcija komesara i svih ostalih da bude u ovoj zemlji. Idi, bori se zato što se boriš za istinu, zato što je pravda i pravo na tvojoj strani. Idi pa im reci u lice. I živeo sam da odem u neku bezveze emisiju na RTS, samo da im u lice kažem šta su, kakvi su i ko su. Ko kad drže predavanja o drugim javnim preduzećima, kad su onako veliki su problemi u RTB-u, veliki su problemi u RTS-u, samo što o tome nećete da kažete ništa. I to sa financijama, ne pričam ja o programu. U programu radite šta hoćete. Nemoj držite pridike oko svega drugoga da ništa kod sebe niste napravili. E to je kao i sa Lazom. Ja sam Lazi zahvalan što je izašao i što je kao i svih ovih 650 ljudi. Pa sam, nismo ubacili mnogo ljudi. Jedan akademik, pisac, ali nemam potpisano pa neću da govorim. Jedan od naših najvećih pisaca mi se javio, rekao je, pa ja te podržavam, a niste me ni pitali. Javilo se mnogo ljudi. Javila mi se od Verice Rakočević, Veljka, do milion drugih ljudi koji su rekli, ej, pa nas nema na spisku. Od 650 ljudi, a lomili su ljude celu noć, mučili im decu, maltretirali im decu u školi. I ni jednog nisu uspeli da nađu koji će povući. Kažu, Zafir Hadžimanov, ja nisam podržao Vučića. Aj, nađite mi ga na listi. Nikad nije ni bilo da me je podržavao. Nego su tražili ljude koji imaju isto ime i prezime. Pa nađu hirurga u Nišu, a reći o hirurgu iz Sremske Mitrovice i tako dalje. Dakle, nema trika kojim se nisu služili, ne bili pronašli nekoga ko će povući. Zato sam zahvalan i Lazi i svim drugim ljudima što su pokazali hrabrost da se suprotstave onima koji bi da progone sve drugačije misleće. Nama oni ne smetaju. Ja ću kao predsjednik da razgovaram i da podržavam svih onih koji su podržali sve druge, sa svim onima koji su podržali druge kandidate. Ali ima da dozvolite i onima koji drugačije misle od vas, imaju pravo da misle. I nećete im zabraniti, i nećete ih ni tući, ni maltretirati. Jer normalna Srbija će da vas pobedi. Normalno i pristojno. Jeli, mogu li ja sad da se odbranim? Možeš. Da se odbranim ja sad na ono prvo pitanje njegovo da odgovorim. Nemo da se braniš, nego napadaj Laza. Napadaj, bre, kakaš ti gomad. Da, ne brini ništa. Dakle, prozvao si me za Tadića, jel? Ja sam demokratski opredeljen uvek bio i ja sam zato tu večeras. Zato što mislim da Aleksandar Vučić vodi najdemokratskiju politiku trenutnu u Srbiji. Ja sam zato tu. Onog trenutka sam bio za Tadića jer je tog trenutka izgledalo da on vodi demokratsku politiku. Pokazalo se da on je nesposoban to da radi, da je Demokratska stranka dala mnogo autogolova sebi u svojoj politici i što bi ja sad slepo celog života stajao iza njih? Zašto? Ne razumem. Tako? Naročito sad ovi recidivi njihove demokratske politike koji su oličeni u ova dva neka kandidata, što bi ja sad slepo trebalo njih celog života da pratim. Zašto? Neću. Ja hoću da idem napred, hoću da učestvujem u demokratskim promenama koje gospodin Vučić sad vodi. Čekaj, Vučić... Moj razlog zašto sam ja ovdje je vrlo jasno. Moj razlog zašto sam ja ovdje večeras i zašto sam uz gospodina Vučića je potpuno jasan. Ja sam tu zato što gospodin Vučić vodi jednu realnu politiku. To je ono na što ljudi nisu navikli, da im se kaže istina u lice i da čuju loše strane, ne samo da im se govore laži. Dakle, to je jedan od razloga zašto sam ja tu. Drugi razlog je emotivne prirode. Čovjek mi se dopada kako govori, s kojom energijom ulazi u probleme, kako rešava probleme i tu me podsjeća na mene, ja sam to govorio. Čekaj, liči na tebe. Ja se ne vratim zbog toga, Aleksandre. Dakle, to su razlozi zbog kojih sam ja... Ja Lazi ne bih mogao da pariram, mnogo je bolje. To su moji, jel te moj odgovor zadovoljava ili hoćeš još nešto ti kaži? Nije, nego radi se o tome da si ti uvek se borio za nešto i sad Aleksandar Vučić ostvaruje to zašto se ti borio bolje od onih... Vučić, ovo sve je krenulo zbog mene, nije ti jasno. Čega, on je video tebe. Ali glumaca na drugoj strani je više i... Tvoje kolege su vrlo čudne u ovim demokratskim promenama. Uvek su bili na nekim binama političara. Znaš ih sve dobro kao zlu paru. I bilo je tu svega i svačega. I jer su oni tebe zvali, šta ćeš ti s Vučićem, ajde ti s nama. Naravno da me niko nije zvao, niti smeju da me zovu. Znaš, ti si jedna mirna priroda, ovako, baš nije lako tebe pozvati. Pa ne, potpuno je meni to jasno. Zašto? To je upravo demokratsko to pravo, da jedni budu za jednoga, da drugi budu za drugo. I šta tu ima sporno? Ništa? Naravno da nema ništa sporno. Da nema ništa sporno. Zašto bi bilo sporno, naravno. Pa ništa, nego, ali ljudi su, čim si se izjasnio za... Kod nekih drugih je sporno. Reči koje su izgovarane za ljude samo zato što drugačije misle su za mene potpuno nevjerovatno. A kad čovjek kaže, zašto toliko mržnje, pa kaže, evo i u Americi je mržnja, što ne bi mi mrzeli. Ništa oni se ne pravdaju. Kaže, to je trend, kaže, sad u modi, u svetu, eto, šta je bilo između Hillary i Trumpa, pa... Ja mislim da onaj ko mrzi, da on sebe muči. I da to jeste problem. Ja sam to nešto rekao strancima kada su uvodili sankcije protiv Mileta. Ja sam rekao i mislim da sam bar malo zaslužan za to što Evropska unija nije uvodila sankcije protiv predsjednika Republike Srpske. Bar malo. Bio je pritisak i na evropske zemlje. Sebi ne dajem. Ne malo, ovo je skromno. Ja sam tada prvi put seo sa Angelom Merkel pre ovog posljednjeg susreta i sa nekim drugima. Moram da priznam da me ona pitala šta misliš. I naravno da je ona imala... da je uvek Republika Srpska kriva, da je uvek Dodik kriv. Ja sam rekao da je to jednostran pristup i da to prosto... ne vodi rešenju i rekao sam i Amerikancima prvog dana da se mi tome nećemo priključiti i da mislim da je to loše. A da sam bar malo doprineo tome, pokazalo i to da se Federica Mogherini sastala sa predsjednikom Republike Srpske, što nije mala stvar. To je ogroman uspeh za Republiku Srpsku. To je probijanje blokade na neki način. Dakle, ona je... Dakle, tu jedna zaista u najmanju ruku neobičajna stvar. Obično kada Amerika nekoga s ovih prostora sankcioniše, to prati definitivno. Svi se utrkuju ko će da mu zagončaži. Ja znam da je Aleksandar učinio maksimalan napor u tom pogledu. I ono što, kako to Lado kaže, evo zašto sam. Dakle, duži neki vremenski period bili smo na različitim nekim političkim pričama. I nismo se ni upoznali. Kad se vi zapravo upoznali? Sad polako da je to. Evo, upoznao se onda kada je Aleksandar postao predsjednik. Nešto prije toga, da. Prije toga smo se našli. Jer sad mogu da kažem da sam prvi put u ti svojih koliko 15 godina od kada sam predsjednik vlade i Republike čuo, a i ranije dok nisam bio sam aktivan, da je neko rekao da Srbe više niko neće dirati i da Srbija ima dovoljno snage i potencijala da odbrani Srbe gdje se god nalazili, a to je rekao gospodin Vučić. I to je nedvosmisleno ne samo poruka ovog vremena, nego ono što mi očekujemo da su buduća vremena. I bez obzira ko bio predsjednik Srbije, to je zavjet Srbije koja mora na neki način da jasno kaže upravo nama tamo, koji smo često bili izloženi mnogim stvarima. Ovo čem smo malo prije pričali. Pričali smo o tome. Mi smo ranije dolazili ovdje kad je dan Srbije i ništa više nije bilo ti zajednički. Kad smo se sreli možda drugi put, predložio je da izaberemo 5 događaja iz naše istorije sa prostora Republike Srpske i Srbije i da ih zajednički obilježavaju naši vladini odbori za obilježavanje. I to smo radili. Sada smo to proširili. Dakle, prošle godine kada je iz niza razloga, znate kako ide, začepe vam MMF, nema ni Svjetske banke, nema EBRD-a, nema ništa, to znamo i kako to ide. I kada je zafalilo i počela velika priča o tom, propada Republika Srpska, nema tamo ništa i tako dalje, bilo je dovoljno da razgovaramo samo jednom, on je intervenšao odlučujuće da Poštanska štedionica uzme obveznice Republike Srpske. To je prvi put otkad postoji Republika Srpska da je financijska organizacija Srbije uzela bilo kakve obveznice ili pomogla na direktan način. I niz stvari. To se može vidjeti opipati. Ali još nešto. Dakle, kad smo malo pripričali o tome, o Srbima, uopšte stradanjima koji su, evo, pratili porodicu Vučić, moju porodicu u Jasenovcu koji su stradali. I mnoge ljude i iz Srbije, iz Republike Srpske, iz Hrvatske koji su stradalnici. Ne samo naravno Srbije, ali pričamo o našem narodu. Veoma je važno shvatiti da Srbi moraju da razumiju. Naravno da smo mi zagrađeni za demokratiju. Niko nije od nas protiv. Moraju Srbi da shvate da je pitanje slobode srpskog naroda pitanje države. Ako Srbi nemaju državu, nemaju ni slobodu. I onda gube tu slobodu i stradaju. Istorijska lekcija koju mi nosimo u novim prostorima, gdje sad Republika Srpska i šire, upravo je ta. Da su Srbi imali svoju državu. 1941. godine ne bi se nam desio Jasenovac. I ne bi nam došlo 500.000 tamo. Dakle, zato je veoma važno da se to razumije. Nije ovo nikako inačenje dobra saradnja Republike Srpske i Srbije. To je jedna totalno normalna stvar. Nije normalno ako ne sarađuje. To nije normalno. Sarađivati je sasvim normalno. I podržavati se. Ako je Srbija jaka i ekonomski, ako ima politički uticaj, ako velike sile uvažavaju Srbiju, to je vama relaksirana situacija da možete i da ostvarite neke svoje interese. Evo, sad sam rekao, to je nama veća garancija, moćna, jaka Srbija. Mi smo zagledani Srbiju, mi volimo Srbiju, a imam osjećaj da nekad više volimo Srbiju nego vi koji živite ovdje u njoj. Možda se Srbija bolje sagledava malo sa distance, jer ovdje, kad smo mi u ovom političkom grotu, mi često ne razumemo šta nam se dešava svaki dan. Mi smo u političkom grotu, ali mora se razumijeti. Dakle, mi navijamo za Srbiju. Sve u čemu Srbija napravi uspjeh na sportu, međunarodnoj sceni, to je za nas veliki uspjeh. Ja se sjećam, kada je prvi put, to je možda bilo 2000. godina, reprezentacija Srbije je igrala protiv Bosne. I reprezentacija Bosne. I kad smo mi tamo došli, pobjedili smo 2-0 u po Sarajevu. I naravno da sam ja tam išao. I navijao sam za Srbiju. I svi su gledali u mene kao neko čudo. Ja sam imao 3 godine u političkom životu, nisam mogao ostati miran od njih. Kako ja to navijam za Srbiju? I onda me pozove jedan novinar u Sarajevu na neku emisiju. I kaže... I onda naravno kritikuje tu neko. On najviše bi voljio da nema Republike Srpske. Ali kaže, zamisli ti navijaš za Srbiju. Kažem, šta je tu problem? Pa kaže, kako ne navijaš za zemlju? Kažem ja, a zašto ti ne navijaš za Srbiju? Kaže, ja živim ovdje, ali si rođen u Srbiji. Rođen sam na Sandžaku i došao sam u Sarajevo. Kaže, zašto ti ne navijaš? Šta očekuješ od mene? Tako da smo uspjeli da to legalizujemo. Danas kad pobjedi Srbija bilo u kom sportu, i bilo koji pojedinac napravi uspjeh. Ništa manje emotivno nije proslava u Banja Luci, Trebinju i drugim mjestima u Republici Srpskoj nego što je to ovdje u Podravini. Dakle, ono što je istina, istina je da to ne vole ovi stranci da slušaju. On vole da ti njima se nešto da odvaravaš. I ono kad smo pričali, ključno pitanje nije uticaj stranca ovdje ambasadora u Srbiji. I Srbija je svjedok toga kako su ovdje ambasadora odali, kreirali politike, pravili vlade i tako dalje. Što sada to ne radi? Ovdje je stvar koliko mi njih pustimo da to radi. Ovdje se kao da se nude stranim ambasadama da arbitriraju neki... Ne treba se tući s njima, ali treba staviti na neko mjesto. On je ambasador zemlje koja je došla ovdje. Izvolite, molim te, ovdje ima vlada, ima ovdje predsjednik, ima da se poštuje. A ne da trčite samo po ambasadama i čekate šta ćemo reći. Kad smo čitali izveštaje Wikileaksa, to je zaista sramotno za političku elitu u Srbiji. Kako su oni odlazili? Evo sad da kažem još nešto. Znaš zašto sam ja imao problem? Zašto imam problem sa Amerikancima, odnosno prethodnom administracijom? Ključni problem je, kad je došao ambasador prethodni, kod mene u kabinet, 10 dana prije obilježavanja u Srebrenici, i tražio da srušim crkvu koja je izgrađena neposrednoj blizini Potičara. Ja sam rekao, mi ne rušimo crkvu. Kaže, moraš to uraditi. Kažem, ja ne mogu raditi. Kaže, moraš, ako neću. Ja je neću rušiti. I on ode u Sarajevo i kaže, Dodik je netolerantan, ne moraš. Zamislite to. Ja netolerantan, trebam za 5 dana da srušim crkvu. Kaže mi, imate patrijarha, fino blagoslov, pa možda da prenese. Kažem, to me ne zanima. Kaže, me ne zanima ni mene tvoj zahtjev. I tu smo mi prošli. Nema potrebe da se inati niko. Dođete nekad u poziciju da nema kud. Aleksandre, ti si je promenio, sazreo si i uspevaš da se obudaš i u najtežim trenucima. I kad Bakir Izetbegović sprema reviziju tužbe za genocid, kad se ustalasala javnost, ti se izdižeš iznad toga i odlaziš u Sarajevo na sastanak jer smatraš da je bolje to za Srbiju. Ili kad su albansko-srpski odnosi ono u sijanju, ti se ipak viđaš sa Edi Ramom, bez obzira što to nije popularno u Srbiji, ali smatraš da je to dobro za Srbiju. Naravno, smatram da je dobro i radim ono što je dobro za Srbiju, a ne ono što je popularno. Znate, ja sam mnogo energije uložio što će se vidjeti tek za godinu, 2, 3, nije važno kada, ali vidjet će se. Posebno u Niš i jug Srbije. Mnogo, ogromnu energiju. I u razvoju naše putne infrastrukture i u nova radna mesta. Niš prvi put ima ispod 30.000 nezaposlenih. Prvi put. A imao je čak 48.000 nezaposlenih. I to će imati manje zaposlenih kada Leoni, kada Imi i kada Cum Tobel budu zaposlili ove ljude. I kada sam rekao da se gradi put Niš Priština. Oni kažu to je put Velike Albanije. Kako tako ljudi mogu nešto neodgovorno da izgovore? Prvo hoće da vam kažu da je Gračanica Velika Albanija. Za mene je Gračanica Srbija, a ne Velika Albanija ili bilo kakva Albanija. Hoće da vam kažu... Ali pritom, da sve to ostavite po strani. Tačno, evo ja sam taj zlikovac koji hoće da imamo dobre odnose sa Albanijom. Hoće da imamo dobre odnose sa Albancima. Jer ja mislim da je... Juče sam bio u fabrici Milanović Inženjering, mislim da je ime fabrike. Otac je sin vode. Otac je radio u Nemačkoj veliku fabriku, 420 ljudi nedaleko od Kragujevca na Topolskom putu. Divna fabrika. I čovjek mi je rekao, ide da pravi sad fabriku vode u Albaniji. Će pravi biznis, hoće da zarađuje novac. Da ne vodim ovakvu politiku, ne bi mogao da zaradi. Ne bi mogao na tom poslu. Ne bi mogao da zaposli neke ljude na tom poslu. To je ono što nam donosi posao i što donosi budućnost. Mi sa Bošnjacima moramo da živimo u miru. I to jeste moja politika. Ja Mileta razumem, on je izložen i većim pritiscima i onoliko koliko Republika Srpska voli Beograd, a znam koliko vole Beograd. Znam koliko moj otac voli Beograd jer se smatra Srbinom s one strane Drine, ja sam pola-pola. Pola sam s one strane Drine, pola sam iz Vojvodine, kako god okrenete, iako sam rođen na beogradskom asfaltu, Nikad me niste čuli da sam se, ne znam, time posebno hvalio. Sebe doživljavam više da sam, rekao bih, Srbin iz Bosne nego bilo šta drugo, pošto mi je to očeva strana. Ali... Evo je dobar termin, Srbin iz Bosne, a ne bosanski Srbi. To ne postoje. Ne postoje bosanski Srbi, postoji Srbin odavde ili odande, nema, mi smo Srbini. Ali Srbin je Srbin. Srbin je Srbin, mi smo isti Srbin. Odakle je bio. Svejedno je, samo je to geografska odrednica odakle je taj Srbina, mi smo isti Srbin. I nije slučajno ona kovanica bosanski Srbin, jer on hoće da nas podijeli. Što hoće, zato su smišljali čak u tokom ustaške okupacije i hrvatske Srbe ste imali, zato su izmišljali i Hrvatsku pravoslavnu crkvu i tako dalje. I time je rukovodio između ostalog Alojzije Stepinac, kog su hteli sada da posle beatifikacije da proglase za sveca i tako dalje. Ali suština je u tome da je naš posao da gradimo mir i da čuvamo mir, a mi znamo šta su naši nacionalni i šta su naši državni interesi. Ja jesam govorio i rekao sam Miletu u Gradini, mislim da mi je to bio do sada možda najbolji govor. Poslednji govor u Gradini, ne znam da li si Mile saglasan. Da, naravno. Dugo sam ga pisao, svaku reč merio, svaku rečenicu je bilo potrebno po pola sata, bukvalno. I tu sam rekao, znajući naše mogućnosti, znajući za naše razgovore i sa Rusima, znajući nisam se plašio ekonomskih reformi jer sam znao da ćemo samo da rastemo. Ja sad to gledam u narednih 5 i 10 godina. Tamo sam rekao da nikada više nikome nećemo dozvoliti ni Bljesak, ni Oluju. Nikome ne preteći, želeći da sačuvamo mir i da nikada nikome nećemo dozvoliti da vrši bilo kakvu agresiju kao što je vršio i NATO 99. Ja vam sad kažem, to više ne može da se dogodi. Ali pre svega to ne može da se dogodi zahvaljujući našoj političkoj i ekonomskoj snazi. Ali također, to će da prati i značajno veća vojna snaga u godinama koje dolaze. Mi ništa tuđe ne želimo. Samo da budemo svoji na svome. Da imamo mir, da nikome ne smetamo, da imamo unutrašnju stabilnost i da budemo zemlja koja će se hvali rastom od 4–4,5% i da pristižemo zemlje Evropske unije po standardu, da čuvamo prijatelje na istoku, i Ruse, i Kineze, i sve druge. Pitali smo me pre 2 godine, ti si me pitao, Milomire, možemo li mi to? Ja sam tad rekao možemo i kao što vidite izdržali smo. A samo na Mileta, na jednu njegovu rečenicu, također sam obećao ljudima u Srbiji. Ambasadore poštujem. Moje posao da se sa njima stalno viđam. Ali garantujem narodu u Srbiji, onako kako su nekada odlučivali o sudbini Srbije, ambasadori su naši dobri gosti, ali oni da biraju članove vlade, oni da utvrđuju dnevni red vlade, kao što je to nekad bio slučaj. Taj film neće da gledaju. A je bio pokušaj... Štitiću slobodu državništva Srbije po svakoj strani. Da li su i pokušali kod tebe to da rade ono što su radili ranije, kad si došao i formirao vladu? Ja sam... možda na početku, ali... opšte je poznato da sam veoma težak čovjek, tako da... Što znaju i moji roditelji, da vam to iskreno kažem, nego su hteli večera sina da pohvale. Znaju one da sam ja teži od oboje njih i lošiji od oboje njih. I... Kantar ima. Nije baš to lako doći kod mene pa da... sad naređujete ko će koga kako da postavi. To vam je Ivica Dačić više puta govorio. Oni koji misle da mogu da narede nešto, obično bude sve suprotno. Da li si u ovoj kampanji... I samo da znate, tu je Joe Biden, pošto su Amerikanci bili najbolji u proučavanju i psihološkog profila. To je čovjek koji se najbolje pripremao za razgovore. Neverovatan je talenat, neverovatan talenat. Strašno iskusan čovjek, neverovatan talenat. Kako je znao, kako i na koji način da razgovara, prosto neverovatno. Mnogo sam političara upoznao. Uvijek mi je teško kad razgovaram sa Merkel i Putinom, jer imam tu vrstu i treme i strahopoštovanja i da ne pogrešite jer zastupate zemlju, da za svoju zemlju nešto ne pogrešite. Ali Biden je neverovatnog talenta političar. Nisam sreo čovjeka takvog talenta. nisam sreo čovjeka takvog talenta. Da ne pričamo sad o našim slaganjima, ne slaganjima. Ali Amerikanci se pripremaju psihološki profil ličnosti s kojima razgovaraju. Oni dolaze spremni na razgovor. On je bio najbolje pripremljen čovjek i u jednom trenutku sam rekao samo kapa dole. I sad ostaju sve naše razlike, ali kapa dole za pripremu. I ja se trudim da se dobro spremim, ali mnogo sam ja manji kalibar od takvog čovjeka. A da li si čuo u ovoj predsjedničkoj kampanji neku ideju, nešto, i da si pitao što si ja ovoga nisam sećao? Jesam, čuo sam da treba da me vežu, da treba metak u čelo da dobijem, da treba da me streljaju, ali da će oni da me zaštite. Čuo sam za veličine genitalija. Sve sam to slušao u ovoj izbornoj kampanji, samo još nisam čuo ništa od stvarnih ideja i programa. I nisam se nimalo naljutio. Ako im je to program i plan, nema nikakvih problema. Ja sam srećan što sam i jutros primio predstavnike tuniške kompanije Coffee Cab, i koji sad imaju 130 zaposlenih, bit će 250 zaposlenih. To je moj posao i u tome možemo da se merimo i to je, kako bih vam rekao, važna stvar. A to, ono što njima smeta, to je što im donesemo gledalo. Oni su mislili da neću da govorim ovo za Lazu. Oni su mislili da neću da govorim sve ovo što su sami izgovarali. Najviše im smeta kad im donesete ogledalo. Kad im pustite, zamislite, meni su zabranili spot. Državne institucije ove zemlje. A ti najgore, najogavnije stvari ponavljaš koje su oni izgovorili, ti još ponoviš na televiziji. Zabranili su mi spot u kojem sam ja samo pustio ono što oni o meni govore. I ništa više. Samo sam ih pustio da se vide u ogledalu. Da vide svoj odraz, ništa više. Pa zabranjena izložba svih najgorih stvari o tebi, gde si naslov... To je bila najstrašnija kampanja koju su vodile i određene... Mnogi koji su plaćani iz polja za razne patke i za razna čuda koje ste videli da danas sprovode te revolucije i u Rusiji. Ako smem da kažem, nasmejali smo se na kratko na iste simbole, predsjednik Putin i ja. Prosto to je trajalo 30 sekundi, ali smo se samo kratko nasmejali i razumeli smo sve. Kad ste videli tu žutu patku? Pa ista patka u Beogradu kao i u Moskvi. I bila je u Brazilu. Ali ovo u Beogradu i Moskvi je baš ista. Pravoslavna patka. Čekaj, kakva je to patka? Lazo, oni hoće tu američku patku. Da dovedu... Američko dobili su srpsku patku. Jedino kod Mileta tog još nema. Čekaj, da li kod tebe pokušavaju... Malo, ono kad skrenulo me. I ja kad sam čuo da organizuju tam proteste, ja sam rekao u istom trenutku, na istom mjestu, u isto vrijeme i ja. Ali oni su pokušali da, recimo, kao gladni iz Zenice i Tuzle, kao ostali su bez posla, nemaju lične karte. To je bio trik stranih službi. Nemaju ništa i oni su krenuli... Bili su previše gladni pa nismo mogli doći do nas. Ne, oni su kao krenuli ka granici Evropske unije, to je na Savi, to je Hrvatska, a zapravo je bio pokušaj da oni krenu prema Republici Srpskoj. Sava je naša, nije samo Hrvatska. Ali to je bio pokušaj destabilizacije Republike. Da, naravno. Samo nešto smišljaju u tom pogledu. Šta je to bilo? To je bio vrlo inteligentan pokušaj koji su osmislile pojedine službe. Naše službe su imale sve podatke u koje je trebalo da se za nešto što je prijemčivo svima, a to je težak socijalni položaj u celoj Bosni i Hercegovini, da se proširi na celu teritoriju Bosne i Hercegovine i da iz tih socijalnih nemira izbije promjena svih takozvanih oligarhija, kako su to te zapadne službe smisle, i kompletnog sistema, da svi odu i da onda naprave unitarnu Bosnu, da to iskoriste za svoju političku akciju pravljanja unitarne Bosne i Hercegovine. Naše službe su na vreme upozorile rukovodstvo Republike Srpske. Mislim da sam o tome razgovarao i sa Mladenom Ivanićem u to vreme. Mi smo im ukazali na te pokušaje. Naravno, narod je običan, narod to ništa nije znao. I ti ljudi koji se bunili nisu oni to razumeli. Ali oni koji su to hteli da organizuju, oni su to i tekako dobro znali zašto. Ozbiljno naivno. Ozbiljno naivno da vi dovodite sada ljude iz Zenice u Banja Luku da protestuju zbog socijalnih problema. To je na ivici sukoba, nasilja. To je potpuno pogrešno. To sam mogu da smisle oni koji sjede negdje gore daleko u nekim kancelarijama i ono što sam malo prije rekao, vježbaju se na nama, znate. Eto, to je ta priča. Sve je ovako. Dakle, oni hoće da pokažu da tamo je čovjek, on je gladan, on je nešto, ne znam nija šta, I sad je to najvažnije. Da, naravno, ovdje sam imao jedan problem. U Bosni i Hercegovini prije, na mnogo mjesta gdje sam bio. I kad pitam ljude gdje vidim da nije socijalno u dobroj situaciji, pitam ga kako je, kaže, odlično, sam branim Republiku Srpsku. Znači, ljudi se prije svega identifikuju sa tim narodom. To je tako i kod Bošnjaka, tako i kod Hrvata i tako i naravno kod nas Srba. I u tom pogledu, dakle, tu neku hemiju sada praviti. U uslovima kada nije uspjela Jugoslavija, u kojoj su dominantni narodi bili isti oni koji sada u Bosni i Hercegovini, Srbi, Hrvati, muslimani toga vremena, Bošnjaci danas, vi sad pravite Bosnu i Hercegovinu kao na principima bivše Jugoslavije. Kako da je napravite? Iz kog razloga? Šta je u bazi toga? Naravno da svi želimo mir. I ja želim mir. I ja želim stabilnost. Ali ono se nama otelo mnogo stvari iz našeg mirovnog sporazuma zato što su skrajnuli Srbiju, gotovo 15. i više, 20 godina skrajnuli Srbiju koja nije mogla da se pokaže kao garant Dejtonskog sporazuma. Danas je situacija sasvim drugčija u tom pogledu. Danas je situacija sasvim drugčija u tom pogledu. I tekako. I ja znam, kad pričam sa ljudima koji sjede u Sarajevu iz međunarodnog faktora, oni se pitaju šta sad Srbija kaže po nekom pitanju. Bez obzira što je Srbija bježi i neće da kaže jasno taj stav. Oni procjenjuju kakav je stav Srbije. Ranije uopšte i nije bilo kakav stav. Je li izborna tišina, Marić? Ali idemo dalje. Ja pitam je li izborna tišina, pa to što će onda plati, neću ja da kršim to. Nije, obavestili bi nas. Nije još, ima vremena. Dok nije počela izborna tišina, mogu još nešto da kažem. Reći slobodno. Jedan od razloga zbog čega sam ja u ovoj kampanji, prvo da kažem da mene niko nije zvao i terao da dođem u ovu kampanju. I taj odnos koji sam imao s Aleksandrom ovih dana, mi se ranije skoro nismo ni poznavali. Kada ste se ljubili? Sad ovih dana. Možda smo se na prijemima sreli, da se nismo poznavali. Nismo se praktično ni poznavali. Dakle, inicijativa je krenula, ajde kažem, više s moje strane, a možda i spontano, ali nikome nije, dakle, ni zvao, ni pritisku, niti uslovljavao da ja budem u ovoj kampanji. Razlozi su, zašto sam ja tu, rekao sam malo pre, jedan od razloga je još stvarno emotivne prirode. I u to sam se uverio sad kad sam bio sam danas baš sa Aleksandrom, sa penzionerima smo malo razgovarali, pa sam bio u Borči danas da vidim i tamo sa ljudima da popričam. I video sam da taj demokratski takozvani korpus govori stalno o jednoj Srbiji. O toj nekoj demokratskoj i građanskoj Srbiji. Ali Srbija nije samo ta Srbija. Srbija je i seljačka Srbija. Srbija je radnička Srbija. I studentska. I srpska Srbija. To je Srbija. Sve zajedno je Srbija. To je jedna od velikih razlika u programu Aleksandra Vučića i u programu većine ostalih kandidata. I to je jedan od razloga isto što sam ja tu. Jer ja sam za jednu Srbiju. Ja sam prvo odrastao u sirotinji kao radničko dete. Onda sam bio na studijama i došao sam danas do ovde dokle sam. Ali Lazar, ne mogu da zaboravim, mi kao studenti smo odlazili u kafanu London i kad ste Radoš Bajić, ti, Bogdan Dihlić, imali su orkestar, narodni orkestar i oni su pevali. Mi smo kao studenti najviše volili da iskušamo, ti si svirao kontrabas, a Radoš Bajić je i harmoniku i pevo. Oni su bili najčuveniji orkestar u Beogradu. Mi smo gledali njih i nismo ni pretpostavili da će oni biti velikani i glumci, da će postati ovo što je. Ja sam završio inače učiteljsku školu u Somboru, davnih godina, 5 godina, preparandi u čuvenu školu. Tamo sam naučio da sviram kontrabas, a onda smo Radoš Bajić, ja i Diklić svirali svadbe po Beogradu i tako dalje. A ovo je život. I ljudi to ne razume. Između ostalo. A mi imamo ovdje u Beogradu, Lazo, ti si se sukobljavao i sa klanovima u pozorištu, u našoj kulturi gde se izmišlja neka elita, recimo neki lažni glumci, lažni pisci, lažne predstave, lažni filmovi i oni traže neku političku vezu i oni uspevaju da se nametu. Ti si sa tom neobuzdanom prirodom sve to rušio pred sobom i ta glumačka erupcija tvoja srušila je sve klanove, te puste u film, u pozorište. Sve to nestaje pred tvojom snagom. Ja nisam nikada pripadao ni jednoj partiji, nisam pripadao klanovima. Mogu reći da se ne uredi niko od prijatelja koji me nekad pomogu u životu, sigurno jeste da sam ipak najvećim delom sve uradio sam, na svoju snagu i na svoju neku pamet ako imam, talena da ne pominjem Milo, zato što je to kategorija, ajde da ja ne govorim o tome da li sam talentovan ili ne, ali zbog toga imam slobodu. Dakle, da kad hoću i kad osjećam potrebu i kad osjećam razlog da budem i uz nekog drugog i da budem večeras i ovde sa Aleksandrom Vučićem, jer verujem u ono što on sad gura. Dakle, ja sam sebi obezbedio tu vrstu slobodu. Da možeš sam da određeš timče. Jeste, naravno. I to smatram svojim najvećim uspehom u životu. Dakle, nisam pripadao glumačkim klanovima, oni me, mnogi me ne vole, ali me poštuju. Ja to znam da me poštuju. U kulturi se, na svu sreću, neke stvari sad već sležu lepo, menjaju se dobro, bolje u toj našoj filmskoj industriji. Ja sam onaj koji pruža ruku ljudima koji se bore za bolje sutra. I to je Aleksandar. Ja sam zbog toga tu. Ja pružam ruku ljudima, neću da rušim ljude, nego im pružam ruku za bolje sutra. Prosto to deluje možda idealistički, ali prosto ja sam takav. Ja sam konstruktivan, optimista i želim svima bolje. Aleksandar, ti si... Često si na udaru tih elita, samozvanih elita. Bilo je inače, da kažem, samo užasno teško govoriti posle Laze u areni. Laza je imao jednu neverovatnu, savršenu energiju i ogromnu energiju. Ja sam taj dan baš nešto bio... Laza je kao vulkan kad progovori. Da, zaista je kao vulkan. Bio sam taj dan u Grdelici, smo bili zajedno, Mile, i onda sam se vratio i to jutro je bilo teško, imao sam obaveze pre odlaska u Grdelicu i onako i onda kad sam izašao, rekao kud baš iza Laze, što Laza nije na početku govorio ili... Neki slabi glumac da je govorio pre te. Ali mi smo zajedno bili na istom zadatku. Ali je, ne pa, naravno. I onda sam shvatio koliko mi je glas i slabašan i tanan i nedovoljno jak i kako to ni ne zvuči ni ne izgleda onako kako je to Laza izgovarao. Onda sam tražio sutradan, rekao, pošto mi nikad ne biramo šta će da ide u onim izbornim blokovima, ovi ljudi pošalju svi spotove svoje, biraju. Onda sam ja rekao i mojemu stranci, pa tražite da puste Lazu, nego i mene. I onda se stvarno pustili Lazu. Hvala ti što tako pošteno i otvoreno govoriš o tome. Jesam, pa stvarno je tako bilo. Ali, Aleksandre, kad vidimo društvene mreže, internet omogućuju ljudima da steknu velika znanja, veliku kulturu. Međutim, kod nas je to sve okrenulo i lansirana jedna urbana prostota. Ljudi smatraju da su elita što su prosti. Ranije mi kad smo dolazili iz unutrašnjosti ovaj Beograd, mi smo hteli da postanemo neka gospoda, da budemo veći Beograđani od Beograđana. Sad ljudi se i ne stide, oni otvoreno psuju preko interneta, a mogli bi da i nešto pametno kažu. Ja sam, ove godine je bio najveći interes za predsjedničke izbore kao i tamo 90. godine. To je druga stvar što neki nisu mogli da prikupe potpise, da ne govorim da su i neki drugi jedva dobacili do tih 10.000 posle mnogo dana skupljanja. Ali je suština u tome da čini mi se da mnogi koji pomisle, koji dobiju 3 lajka i 4 retvita, istog sekunda postaju predsjednici država, imaju pravo, ali to je valjda neka faza kroz koju moramo da prođemo. Onda će doći neko vreme kada ćemo na korisniji način da upotrebljavamo društvene mreže, da pomažemo jedni drugima, da spasavamo životinje, da idemo na mobu jedni drugima, da upozoravamo na opasnosti humanitarne, da otkrivamo nova znanja, nove tehnologije, nove kulture. Da učimo i tako dalje, ali dobro, mi Srbi smo strastveni, mi kad gledamo i Milan i Juventus moramo za nekog da navijamo, tako da, što ja ne razumem uvek, ali to je tako, pa onda preteramo. I sve što sebi oprostimo, onom drugom ne praštamo nikada, ali valjda će i to da se promeni. Ja se nadam da ćemo jednom, za mene je Nemačka po tom pitanju onako zemlja u koju gledam. Njihovi svi ozbiljni ljudi, svi koji drže do sebe, imaju ujutru koje god novine da kupuju, ali recimo svako od njih mora da uzme, ko hoće da pravi biznis u inostranstvu, mora da uzme Frankfurter Allgemeine Zeitung i da pročita šta je to što kaže Mihail Martens. Ne postoji taj koji može da kupi Mihaila Martensa. To je čovjek koji govori 5 ili 6, 7 jezika. Nema tih para kojima vi možete njega da kupite. I to cela Nemačka zna. Ne možete, a on je recimo kad je vodio dijalog sa mnom na Übersee u Hamburgu, gde je Kohl bio 3 puta, Merkel, ja mislim 2 puta, ja sam imao čast da budem prvi Srbin, mislim, prvi Srbin koji je tamo govorio. On je rekao, kaže, Vučiću je nešto teži posao nego nemačkim kancelarima, jer u Nemačkoj nisu svi kancelari, a u Srbiji od 7,3 miliona stanovnika svi su premijeri i svi bi to radili bolje od njega. Kad je to rekao jedan Mihail Martens, koji je, dakle, bukvalno bog u novinarskom smislu, čovjek koji drži do toga, onda sam rekao sam Mihail, hvala ti što si razumeo kako to nije baš uvijek jednostavno da vodiš vladu. Često nas stranci bolje razumeju od nas sami. Pa zato što imaju određenu distancu i onda ponekad, ne kažem uvek, ali ponekad to mogu bolje da razumeju i bolje da shvate. Ali ovo sam rekao zato što Nemac neće da istrči sa takvim komentarima. Zamislite da se kod nas dogodio teroristički napad u Knez Mihajlovoj i da je poginulo onoliko ljudi koliko je nedavno poginulo na Kudamu, na Kurfürstendamu. Dakle, pa svi bi mene optuživali. Ni krivog, ni dužnog. A tamo nijedan politički protivnik nije optužio Angelu Merkel. To vam je odgovorna zemlja, odgovorna nacija. A tako je bilo i u Briselu, i u Parizu, i u Nici. U Parizu je već bilo nešto drugačije, ali u Nemačkoj nijedan glas se nije čuo. Tako se ponašaju odgovorni i ozbiljni narodi, koji sebe umeju da čuvaju i koji znaju šta je realno i koji znaju šta je moguće. Kod nas... I šta znači institucije? Ako u tom slučaju nacionalne nesreće desi se da napadnete institucije, gdje onda šta imaš? Nemaš ko da te brani ako izgubiš instituciju. A kod nas su u poplavama, Mile, izmišljali najstrašnije neistine. Da, ne znam, spaljujemo ljude u visokoj peći u Lazarevcu, iako u Lazarevcu nemamo visoke peći. Čak ni to nisu znali. Izmišljali su sve. Znači, prosto je bilo strašno to izdržati. Ali, šta da vam kažem, i tu se menjamo i postajemo sve ozbiljniji i odgovorniji. Čini mi se i polako se približavamo modernom svetu. Samo da stabilno sačuvamo. A ti si sebi dao visoke standarde, visoke stepenice. U prvom krugu je u Srbiji pobedio samo Slobodan Milošević na onim prvim izborima kad još nisu bili ni više stranački. Pobedio je 1992. godine 56%. Imao, tad mu je protiv kandidat bio Vuk Drašković, ako se ne varam. Ali nije bilo ovako široka lepeza. To je izazov za tebe. I ne znam kako računate izbore 24. septembra 2000. Bilo je tu neko nešto sporno, da li je Koštunica stvarno imao pobedu i zašto su spaljivani listići, to još istorija nije utvrdila. Iako sam ja to podržavao, ali istina mi je važnija. Kakav je ovo izazov za tebe? Ti si u početku govorio da je situacija ozbiljna, da su to ozbiljni kandidati, da su svi protiv tebe, ali sad si realni. Ne, ja i danas kažem da je situacija, da je to tu negde, da njih 10-ica i nevažeći listići imaju otprilike isto, plus minus 1-2% u odnosu na mene i da je to mrtva trka, neizvesna trka i vidjet ćemo kako će to da izgleda. Jedino ih molim da ne izmišljaju i da ne donose unapred pripremljene prigovore, da ne šalju ljude, da ruše kutije, da ne unose nemir, zato što je naš posao da sačuvamo mir. Pustite da ljudi prebroje glasove. Pokažite, pošto su sve muškarci, da ste džentlmeni. Ja vam unapred kažem, priznaću i čestitaću vam iste večeri. Čestitaću vam iste večeri. Samo pustite da Srbija može normalno da ide napred. Nemojte da zamišljate da nešto možete da uradite, da izazivate incidente, jer od početka to rade. Od početka samo to pričaju. Pa ove priče, rekao mi drug ubiji, a ovom rekao onaj drug, a ovaj pokazuje ovako nešto na gore. Šta govorim? Pa nemam, ništa ne razumijem šta pričaju. To su priče za malu decu, to je onako, Mile se smeje, to su te kafanske priče iz prodavnice gde svi heroji, joj sad su nas prisluškivali, jesi čuo kako nam krči telefon i tako dalje. I onda kad čujete te priče, samo okrenete glavu, produžite da radite nešto ozbiljno, da ne gubite vreme. Ali samo molim da se ponašaju civilizovano i ništa više od toga. Neka narod kaže šta misli. Ja sam zadovoljan onim što smo uradili. I ako izgubim, danas sam to rekao penzionerima, ja znam da ćemo zbog onoga što smo uradili, baš kao što je Schröder u Nemačkoj ušao u istoriju, da ćemo ući u istoriju jer smo mi prelomili zemlju ka tržišnoj ekonomiji, doneli fleksibilne zakone o radu, izveli mere fiskalne konsolidacije, stabilizovali zemlju, spustili deficit, podigli rast, smanjili nezaposlenost. Sad to ide kao podmazano i sad tu je mnogo manje problema. Ima još izazova, naravno, ali mnogo manje problema. I sve bih definisao na sljedeći način za ljude. Mnogo smo uradili, mnogo toga je pred nama, ali imamo i mnogo toga da izgubimo i mislim da je važno da to ljudi imaju u vidu. Anđelko, ko će da pobedi u nedelju na predsjedničkim izborima u Srbiji? Jel poznaješ možda budućeg predsjednika? Jedno je želja, što kažu prognoze. Prognoza, gledao sam i danas, ima ih različitih. Ovo što je rekao Aleksandar, verovatno je 50-50, znači 50-50%, ali uvijek kad čovjek nešto... Danas ste rekli u novinama da ste bili ponosni kad ste vidjeli tu energiju, kad ste vidjeli te aplauze Aleksandru. Pa jesam, apsolutno, rekao sam, ponosan sam, ali naravno ima tu i dosta, što kažu, one druge strane, težeg, možda i gorčeg od ponosa. Međutim, ja bez obzira na ishod, ali nadam se, pa možda zato što se i nadam i priželjkujem, da će biti ipak teža ova strana od belih i ovih desetorice i mogu još, da kažem, znate, kada dođete u doba u kom sam ja sam već 3/4 veka, onda živite za potomke, pre svega za unuke, za decu. I što bi, a ovdje nema starih, kazali nekad, kad dete pomilu, kažu, da Bog da bio bolji od oca. Moji jedan i drugi sin to jesu. Jesu bolji vaši sinovi? Ja naprotiv moga oca nisam, on je bolji od mene, nisam dosegao, ali oni su mene prevazišli daleko, daleko. Ovo kad Aleksandra znate svi, ali Andrej je isto tako vredan, čestit, organizovan, marljiv, uporan kao mrav i vrlo ovako, što kažu, organizovan i time sam zadovoljan. Za koga ćete vi da glasate? Naravno, za mog sina. I ako me pitate ko će da pobedi, ja ću da kažem moj sin, naravno. Ali... Mariće, glupo ti je pitanje. A šta drugo da ti odgovorim? Aleksandre, da li ti konačno možeš da kažeš da ćeš da pobediš? Ne mogu da kažem. Da li se nadam pobedi? Pa nadam se, ali... Nadam se, ali to ne znači da to mora da se dogodi. Nadao sam se i sa gospodinom Bogdanovićem, pa sam morao u 9:30 da izađem i da kažem čestitam. Pobedili ste za 0:5, 0:6 i želim vam sve najbolje i želim uspeha gradu Beogradu. Tako se to radi u normalnim zemljama i tako to rade normalni i časni ljudi. Tako ću da uradim i ljudi. Ali je važno da ljudi izađu i ja evo samo koristim priliku da pozovem ljude da izađu na izbore. Mile, ti izlaziš na izbore. Da, naravno. Mile izlazi na izbore u Banja Luci. Prvi put glasam u Srbiji. Mile, za koga će? Je možda kažeš sad? Naravno da znaš. Je znaš za koga će ga? Naravno. Za koga? Aleksandra. Za koga ćeš ti, Lazar? Da se ne predomisliš pri kraju nešto. Ne, samo pre direktnog odgovora da kažem da bi narod trebalo ovoga puta da isključi emocije. Vremena nisu tako laka kao što izgledaju. Oko nas se kuva na sve strane, kao što vidite. I ne mogu da zamislim sad nekog drugog, osim Aleksandra, na mestu predsjednika. Mislim da bi to za Srbiju bilo pogubno ovog trenutka. Je bi neko mogao da odbrani Srbiju u ovako dramatičnim vremenima destabilizacije, osim Aleksandra? Evo, ja upravo to govorim. Jer ti mene slušaš tako? Pa pokušava. Šalim se malo. Dakle, ja upravo to govorim i mislim da bi sad bilo pogubno da neko bude na mestu predsjednika umjesto Aleksandra. Dakle, sada žrtvovati jednu stabilnost koja je pokazana i ući u avanturizam neke druge vrste, zaista bi bilo loše za Srbiju. Jeste. Zato mislim da ne treba da se reaguje i glasa emotivno, nego razumno. Ne, oni koji glasaju za Vučića ne budu emotivni. Ovi ostali nek... Oni nek misle. Hvala, Milo. I nek se razmišljaju. Hvala, Milomire, za to što si bio ljubazan prema njima dvoma. Majka je onako se sve vreme stisla za ovu fotelju, drži je, stegla je kao da je na optuženičkoj klupi. A nije bilo opasno, nije bilo... Dobro, za njih. Nije, sad imamo strah da ćemo probiti izbornu tišinu. Završavamo, Milorade. Moramo završiti. Hvalimo ti svi sve proizvode, sve... Ne. Samo nemoj da nam opet neko kaže da smo neki propis prekršili. Ne, moram. Evo, to je Weiss White, led sijalica koja se proizvodi u Srbiji. Srbijanka, tonus hleb... Otac i ja volimo Rubinu vinjak. Rubinu vinjak, evo, tu je. Mi ne krijemo da volimo ponekad. Evo, ako niste na dijeti, Trivuk, suhomesnati proizvodi bez aditiva, to je jedna formula koju je čovjek donao. Mile i ja nismo što se i vidi. A Laza jeste što se također vidi. Ne, ali on se sprema. A Mariću, vidim da i ti nisi na dijeti. Spremam se na dijeti. Dobro. Od ponedeljka. Od ponedeljka. I tako kaže svaki četvrtak. Treba reći da nas gleda ceo svet preko BN televizije satelita. Da. BN televizija prenosi... Otkud ja na BN televizija? E, vidiš šta je bilo. Ovdje ima neki čovjek, ima vezu, pa konačno i ti na BN televiziji. Pozdravljamo gledalce BN televizije, pozdravljamo gledalce svih lokalnih televizija koje prenose ovaj program. Za večeras toliko. Imate svoju glavu, pa na izbore u nedelju. Hvala na svemu, ovo je bila Ćirilica. Hvala najlepše.